Dakle, dobrodošli svi na panel o ekoaktivizmu u Srbiji. Danas su sa nama učesnici i učesnice iz pet veoma aktivnih ekoorganizacija koje su se u poslednje vreme veoma aktivno borile za bolju životnu sredinu i na tome im se zahvaljujem. Zahvaljujem im se također što su danas sa nama. To su organizacije koje koriste pa dosta i neke različite metode borbe, tako da biće zaista interesantno čuti vaše iskustva i nadam se da će i vama biti prijatno da porazgovaramo o svemu tome. Prvo ću pozvati da nam se predstavi Tijana Ljubenović ispred Mladih istraživača Srbije. Fokus Mladih istraživača Srbije je pre svega na uključivanju mladih u akcije zaštite životne sredine kroz organizovanje volonterskih kampova i brojnih drugih programa za mlade, kao i na osnaživanju organizacija civilnog društva koje se zalažu za reforme u oblasti životne sredine. Tijana, izvoli, možeš nam reći malo više o tome. Dakle, izvinite, da najavim prvom krugu, dakle, bih pozvala sve naše učesnike da nam se predstave glavne ciljeve njihovog aktivizma, njihove metode, kako uspevaju da dobiju podršku šire javnosti i šta bi istakli kao nešto na što su najviše ponosni. Izvinite, ona izvoli. Da vam posla, Olga. Pre svega hvala puno što si nas pozvala da budemo gosti na ovom panelu i jako mi je drago što su i Mladi istraživači Srbije prepoznati kao jedna od organizacija koja se bori i doprinosi zaštiti životne sredine i pokušava da doprinese reformama i da ubrza reforme na ovaj ili na onaj način. Predstavila si me, ali eto čisto da ponovim, moje ime je Tijana Ljubenović. Trenutno sam koordinatorka programa Ekosistem koji sprovode Mladi istraživači Srbije, ali ja sam u istraživačima u suštini već jedno, 13 godina i upravo sam krenula kao jedan mladi ekoaktivista, zajedno i sa Ivo Marković, tako da mi se odatle znamo, jedan dug proces poznavanja. Naime, Mladi istraživači Srbije su organizacija koja je nastala inače iz istraživačkog pokreta još davne 1969. godine i u Valjevu. Nakon toga je u stvari osnovana mreža istraživačkih organizacija koja je okupila veliki broj klubova, sekcija i drugih studenata koji su upravo želeli da nešto urade i da donesu neku promenu u svojoj sredini i svojoj zajednici. A nakon toga iz te mreže je u stvari nastala i organizacija Mladi istraživači Srbije, tačnije mi smo sada jedno udruženje građana i imamo upravo jedan od ciljeva, a to je da se borimo za zdravu životnu sredinu. U Mladim istraživačima postoji nekoliko sekcija ili segmenata koji se nekako prepliću zajedničkim radom, ali glavna aktivnost dugogodišnja i ono po čemu su istraživači prepoznati, kao što si spomenula, volontiranje. E sad, dugo su bile neke polemike da li je volontiranje i aktivizam jedno te isto, ili su to dva različita pojma, ali nekako po meni to može dosta da to se u suštini prepliće. I opet zavisnosti od te neke aktivnosti šta radimo ili ne, ali definitivno jedna vrsta, u jednu vrstu volontiranja spada i upravo aktivizam. Neka to bude sad ekoaktivizam, s obzirom da nam je to tema današnjeg panela. Čuveni moto Mladih istraživača Srbije je misli veliko, učini bar malo, pokreni lavinu. I tako je i MIS nastao, tako što su neki studenti davne 69. imali neku ideju koja je na kraju zaživela, okupili su se, bili su, da kažemo, aktivisti i iz toga se izrodila sad ova organizacija koja postoji danas. Kroz volontiranje mi pokušavamo da pre svega mlade podstaknemo da doprinesu zajednici bilo koja tema da je u pitanju, a poslednjih godina se primećuje upravo taj rast ekoloških ili zelenih tema, jer prosto mladi primećuju da je to nešto na čemu treba raditi, da je to neki problem koji treba rešiti i gledaju načine kako oni mogu time da doprinesu. Takođe, pored volontiranja, koje se uglavnom sprovodi kroz volonterske kampove, gde opet mladi mogu da učestvuju, postoji velike volonterske akcije. Na taj način mi pokušavamo ne samo mlade, nego i građane da aktiviramo u smislu
da se priključe tim jednodnevnim akcijama, ne bi li podstakli taj aktivizam kod njih. Konkretno, ajde, ovo su prošle godine bile akcije čišćenja. S obzirom da je to postalo jako aktuelno i da definitivno Srbiju treba očistiti, i to je ono što je vidljivo. To bi bila jedna vrsta aktivizma na koji način mi uspevamo da angažujemo i druge da se priključe našoj borbi za zeleniju Srbiju. Ali ono što bih želela da istaknem je da smo mi do skoro imali aktivističku grupu. To su pre svega bili studenti zainteresovani za ekologiju, koji studiraju u stvari neke od nauka s rodnim životnoj sredini, ili su prosto studenti koji žele ili vole da doprinesu ili da učestvuju, da kažemo, u ekologiji i životnoj sredini. Tako da smo imali aktivističku grupu kroz Arhus centar, gde su mladi ili ti aktivisti imali cilj, to jest oni su se okupljali i smišljali zadatke akcije ili ono što bi želeli da rade. Pa smo imali i deljenje letaka i podizanje svesti i radili smo kampanje vezano za životnu sredinu i za reciklažu. Pričali smo sa građanima, pokušavali smo građanima da skrenemo pažnju, da su oni ključni u donošenju odluka. Tako da je to isto jedna vrsta aktivizma koje se kroz MIS provlači godinama. Trenutno zbog korone nemamo, nažalost, aktivističku grupu, ali nadamo se da će to zaživeti naredne godine. I kao da kažemo, neka treća grupa ili treća vrsta aktivizma koju smo pokrenuli 2019. to su neformalne grupe. U smislu da neko ima neku ideju, želi nešto da promeni, želi da pokrene kampanju, želi da ukaže na problem u svojoj zajednici, može da okupi ekipu, da se skupe i da zajedno napišu predlog projekta. To radimo kroz Šta nam teško program i Snažno zeleno program. I tako smo jedno 300 različitih mladih aktivističkih grupa ili akcija sproveli od prošle godine do sada, što je jedan jako sjajan broj, jer na taj način mladi se aktiviraju, nisu pasivni, žele da urade nešto, žele da se njihov glas čuje, i ja mislim da je trenutno to možda naš najveći, da kažemo, uspeh, jer smo na taj način aktivirali građane, naravno i mladi su isto građani ili stanovnici ove zemlje, aktivirali ih da nešto urade, a da pritom dobiju neku podršku od stručnjaka ili lica koji su jele u toj oblasti. Tako da, stala bih možda sad na ovome, da ne dužim puno, pričat ćemo dalje, ali eto, to je neka naša metoda ili, kako već bilo, najveći uspeh u borbi. Ima ih još, ali nek se zadržimo na mladima. Hvala, Tijana, zaista je impresivna, 300 mladih grupa sa različitim idejama i projektima. Svaka čast. Sada pozivam da nam se predstavi svoj pokret Draganu Arsić. Ona dolazi iz pokreta Odbranimo šume Fruške gore, koji se neprestano bori na terenu protiv nekontrolisane, nelegalne, preterane seče šuma u Nacionalnom parku Fruška gora, kao i generalno korupcije, nebrige i nelegalnog postupanja nadležnih institucija, a pre svega javnog preduzeća Nacionalni park Fruška gora. Dragana, izvolite, recite nam malo više o tome kako izgleda vaša borba, vaši ciljevi. Kao prvo, da se zahvalim institutu što nas je prepoznao, identifikovao kao jedan subjekt ekološki koji bi imao šta da kaže na ovu temu. Pa evo, ja mislim ovde najmlađi, sudeći po onim informacijama koje ja imam. Znači, mi smo osnovani 2019. godine, znači negde početkom godine, i sa ciljem zaista potpuno fokusirano na našu Frušku goru, koji je najstariji nacionalni park u Srbiji. Mi se aktivno se borimo za očuvanje prirodnih vrednosti nacionalnog parka, koji je upravo zbog toga i proglašen zaštićenim područjem prirode davne 1960. godine. I fokus nam je na borbi za očuvanje postojećih šuma, koje zauzimaju 90% ove površine, jer su one najbitnije za očuvanje brojnih ekološko-bioloških funkcija šuma, klimatskih, socijalnih, socioloških, kulturnih, zdravstvenih, estetskih itd. Naš je cilj da našim aktivizmom zapravo izazovemo ili doprinesemo promeni modela upravljanja zaštićenim područjem prirode, kako bi se zaustavila ova sumanuta komercijalna seča i kako bi se zapravo upravljalo ekosistemski, što znači održivo i u skladu sa očuvanjem prirodnih vrednosti. Dakle, suprotno
suprotno postojećoj praksi eksploatacije prirodnih dobara. Neodrživo je zaista da se šume Fruške gore tretiraju kao da su privredne šume, da se tretiraju kao jedan prirodni resurs za komercijalnu eksploataciju. E sada, naše metode su dvojake. Imamo institucionalni rad, taj pravni, i imamo ekološka protestna okupljanja. I jedno i drugo je zaista jako bitno. Što se nas tiče, neophodni su prosto oba vida da bi se vršio pritisak na institucije i donosioce odluka. Naš aktivizam je vrlo konkretan i vidljiv. Mi smo na terenu svakodnevno u šumama ove Fruške gore, imamo korespondenciju zaista obimnu sa nadležnim institucijama, pre svega sa inspekcijama i donosiocima odluka, i sve to objavljujemo javno na našoj Facebook stranici i Facebook grupi. Zaboravila sam samo da kažem da sada već grupa ima oko 12.000 članova, a pratilaca na stranici imamo, ja mislim, negde skoro blizu 5.000 pratilaca. Znači, mi prikupljamo dokaze o negativnoj praksi kroz taj naš terenski rad, znači radimo monitoring prosto upravljača i idemo u šumske akcije u kojima na terenu, ali gotovo uvek, zatičemo situacije koje su vezane za seču šuma i u kojima gotovo uvek ima zapravo nezakonitih radnji. E sada, ovaj drugi vid borbe, ta protestna okupljanja, ona su bila uvek inicirana konkretnim situacijama. Osim prvog okupljanja na Fruškoj gori, on je bio promotivnog karaktera, čisto da se pojavimo u javnosti i da kažemo da, mi smo tu i mi sad krećemo sa našom borbom. Ovi drugi su bili, recimo, iniciran je bio ovaj drugi uzurpacijom jednog područja nacionalnog parka od strane jednog tajkuna, koji je zagradio 600 hektara nacionalnog parka, to je Brdo Kesten. Zatim sledeći je bio iniciran jednom zatečenom ilegalnom šumskom aktivnošću, također znači na terenu, kada smo zvali i policiju i inspekciju, koje su odmah izašle i dalje procesuirale počinioce. I ovaj poslednji je bio iniciran fizičkim napadom na našeg aktivistu Petra Živanovića, koji je također napadnut jer je zatekao jednu ilegalni utovar trupaca. Mi smo do sada, mislim sad, evo, na osnovu već ovoga vidite kako mi zapravo koja je to vrsta aktivizma. Mi smo do sada podneli preko 30 inspekcijskih prijava sa dokazima o kršenju relevantnih zakona, pre svega Zakona o zaštiti prirode, Zakona o nacionalnim parkovima, Zakona o šumama. Imamo preko 70 zahteva za informacije od javnog značaja. Imamo jednu jaku krivičnu prijavu. To je sve, govorimo ove podatke prosto da biste stekli sliku koliko je obiman rad, a mi zapravo počeli smo volonterski. I naravno, imali smo vrlo brzo podršku insajdera, koji su i dalje u pozadini, ne žele da se eksponiraju, ali su nam jako bitni za koncipiranje svih ovih naših inspekcijskih prijava. E sada, što se tiče angažovanja drugih ljudi, javnosti, medija, to je izuzetno bitno, zaista. Mi usmeravamo pažnju javnosti i medija tim nekim našim angažovanim kritičkim objavama sa činjenicama. Jako vodimo računa zaista da sve što objavimo na stranici i u grupi, da to bude zasnovano na činjenicama i na dokazima, i mislim da smo na taj način jako brzo stekli kredibilitet u javnosti. I zato su ljudi i šira javnost, zapravo i mediji, vrlo brzo nakon našeg osnivanja, početkom, znači 2019. godine, počeli da nam veruju i da prate naše aktivnosti. Bukvalno sada mediji nas zovu prosto kada nešto objavimo i njima bude interesantno, oni nas zovu da dalje prenesu informaciju. Ja moram da kažem da što se tiče medijskog tog prodora, ajde da kažem u javnost, jako nam je pomogao Darko Rundek. Mi smo lansirali našu peticiju 4 meseca nakon početka rada, peticiju Sačuvajmo šume Fruške gore, online peticija je. Jedna naša aktivistkinja je stupila u kontakt sa njim i zamolila ga je da nam pomogne, i on je zaista istog momenta podelio to na svojoj stranici sa punim poverenjem zaista. I u roku 24 sata su mediji to objavili i čak smo bili i bio je jedan petominutni prilog u dnevniku N1 o nama, što je zaista onako značilo taj neki medijsko neko lansiranje, aj tako da kažem. E sad, što se tiče ukratko najvećih uspeha naših do sada,
Pa prosto smo uneli ovu temu upravljanja, modela upravljanja zaštićenim područjem prirode u društveno-politički taj neki javnost, jel tako, ekološku javnost, i stavili smo je na sto i donosilaca odluka na različitim nivoima, jel tako, ali i na sto stručne javnosti. E sad, što se tiče epiloga, imamo neke epiloge inspekcijskih nadzora po našim prijavama, pa imamo za tako nekoliko prekršajnih prijava prema odgovornim licima, imamo tri privredna prestupa, imamo tri sudska epiloga sa prekršajnim kažnjavanjem, zatim, što je strano izuzetno bila onako jaka vest, smijenjen je zamenik generalnog direktora koji je 20 godina bio zamenik, odnosno bio jedno vrijeme i direktor u Nacionalnog parka, znači on je smijenjen ubrzo, 5-6 mjeseci nakon našeg rada, jel tako? I kruna, ajde kažem tako, da tog nekog našeg uspeha zapravo jeste posljednji izveštaj Državne revizorske institucije koji je objavljen u avgustu mjesecu, u kojem su oni u svojim naravno detaljnim analizama potvrdili nesavjesno i nezakonito poslovanje i seču u većem obimu od planirane. Dakle, oni su zapravo u tom izveštaju potvrdili sve ono što mi tvrdimo i dokazujemo 3 godine unazad i zbog čega smo bili izloženi i brutalnim napadima od strane režimskih medija i tako dalje, ali ajde, to ćemo za sljedeći krug. Pa hvala Dragana, drago mi je zaista da čujem da sve ta vaša obraćanja institucijama i pravna borba ipak urađa nekim plodom, da ne nalazi prosto na neki birokratski zid. Tako da, odlično, jako mi je drago. Sljedeća učesnica koju ću pozvati da nam se obrati je Hristina Vojvodić iz Regulatornog instituta za obnovljivu energiju i životnu sredinu, RERI. I ovo se u stvari dobro nadovezuje na ovo prethodno, ovo što je Dragana govorila, s obzirom da je i ono što izdvaja RERI od drugih organizacija, ako mogu to da nazovem, pravnički aktivizam, odnosno zalaganje za poštovanje zakona i međunarodnih sporazuma iz oblasti životne sredine, pozivanje institucija na pravnu odgovornost, pružanje pravne podrške ugroženima, zagađenjem ili onima koji se bore za životnu sredinu, borba protiv loših zakona i zalaganje za bolja zakonska rješenja. A spomenut ću i da je zahvaljujući inicijativi RERI-a i pokreta Kreni promeni nedavno povučen problematični zakon o vodama koji bi ugrozio status vode kao javnog dobra. A i koliko nam i mladi istraživači su potpisali tu peticiju. Tako da, eto, izvoli Hristina. Hvala Olga puno na ovako lepom uvodu i samo da dodam i WWF Adria je također u saradnji sa RERI-em. Dakle, zajedno sa WWF Adriom smo pokrenuli tu peticiju koja je zaista imala jako veliki odziv, a to je zapravo bio naš prvi put da smo tako neku aktivnost koja nije čisto institucionalne prirode, da kažem, izdali. Ja prvo na početku želim da pozdravim naravno sve i da samo kažem kako nekako dok slušam, jako sam upoznata sa radom ovih organizacija, uvek sam onako jako lepo osjećam kada čujem koji su to zapravo uspesi i koliki su tu napori, a svakako znamo svi koliko je potrebno napora da bi se jedan mali, najmanji uspeh u ovakvom jednom društvu zaista postigao. Sada, kada govorimo o RERI-u, RERI, ako gledamo sa neke aktivističke strane, najbliže onome što se može opisati, to u srpskom pravu ne postoji ta reč, barem da sam ja upoznata, ali to je neka watchdog organizacija zapravo. I ti si dobro rekla, to je pravnički aktivizam, jako puno ljudi ni ne zna da to postoji, ali zaista postoji kao u podelama aktivizma. I mi u stvari se trudimo da budemo neki korektivni faktor u radu države. Šta to zapravo znači? Pa mi posmatramo rad države, aktivnosti države, i to govorim pre svega o državi, ako nismo ograničeni isključivo na državu, posmatramo i aktivnosti određenih privrednih društava i kompanija, ali smo fokusirani na državu jer je ona tu koja je dužna da štiti javne interese. Dakle, privatnici su tu da pokušaju na određen način, jel te, da promovišu svoje privatne interese, ali oni to nikada ne mogu da uspeju bez neke sprege ili pomoći države.
U tom smislu, kada mi primetimo kršenje određenih propisa, nepoštovanje nekih propisa, mi pokrećemo određene postupke. Sad, naravno, u zavisnosti od konkretnih okolnosti svakog slučaja, to mogu biti neki upravni postupci, na primjer, inspekcijski nadzor možemo pokrenuti, ili pač sve do krivičnih i prekršenih postupaka. Dakle, suština je da se RERI bavi pravnim sredstvima, bori zapravo za zaštitu životne sredine, i naš pristup podrazumeva da se institucionalnim putem isključivo borimo za prava koja nam pripadaju. I ono što je tu prvo, ono što se, pitanje koje se zapravo nameće, jeste da li u Srbiji uopšte možemo govoriti o nekoj institucionalnoj borbi. Dakle, ako pođemo od pretpostavke da mi imamo zarobljene institucije, ukoliko prođemo od pretpostavke da naši sudovi nisu slobodni, da naš pravosuđe nije slobodno, postavlja se pitanje, pa dobro, da li uopšte donosi ikakve uspehe ta institucionalna borba i uopšte čemu sve to? I negde naše stanovište jeste da, pre svega, ta borba nije neuspešna. Dakle, dugotrajna jeste, naporna jeste, puna je prepreka, ali nije neuspešna. Rezultati dolaze, samo treba biti strpljiv. I ono što je suština zapravo jeste da ako mi odustanemo od naših prava, oni koji su, uslovno rečeno, zarobili te institucije, pobeđuju bez borbe, da tako kažem. Dakle, ne možemo jednostavno da napustimo, to je jedan od jako važnih mehanizama koji mi imamo na raspolaganju i treba da koristimo. I jedna od ključnih situacija gde smo mi zapravo isključivo institucionalnim putem, dakle pretežno, hajde da kažemo, ne bih govorila isključivo, uspeli smo, dakle, u gondoli, kada smo izgradnje kabinske žičare na Kalemegdanu, gde je, dakle, sprečena izgradnja kabinske žičare, recimo Padine, primer, spalionica u Požarevcu, hajde da ne nabravim, dakle, ima puno, jako mi je drago što ima zaista puno slučajeva gde smo uspeli pravnim putem institucionalnim da zaustavimo određena rešenja. E sada, naš rad kako zapravo funkcioniše? Dakle, mi saznajemo za neki problem, saznajemo za neko kršenje zakona na najrazličitije moguće načine. Dakle, može to biti putem medija, mogu nam se obratiti aktivisti, mi imamo određenu platformu, mogu nam se obični građani obratiti i usmeriti nas na određen put. Imamo naravno i svoje resurse u smislu da mi pratimo određene aktivnosti države i u tom smislu mi dalje prikupljamo informacije, tu često šaljamo zahteve za pristup informacijama od javnog značaja i kada prikupimo dovoljne informacije, mi analiziramo tu dokumentaciju i na kraju izlazimo sa nekim rešenjem koje je najpodesnije i pogodnije za konkretnu situaciju. Dakle, dokle god postoji neki pravni aktivizam, mi uključujemo se u postupke i naravno podstičemo uključivanje i građana. Sa druge strane, iako mi nismo odabrali vaninstitucionalni način borbe, to ne znači da ga mi ne podržavamo. Dakle, naprotiv, jedno bez drugog u određenim situacijama jednostavno nisu moguća. I mi u tom smislu pružamo podršku organizacijama različitim, od osnivanja organizacija do davanja određenih saveta u smislu tumačenja propisa i jednostavno, naprimjer, sada kada je bilo sve ovo oko korone, jako velikom broju organizacija je bilo potrebno tumačenje oko mera koje mogu da preduzmu, koje ne smiju da preduzmu, koje su posledice, oko organizovanja skupova i najzad ono što je, nažalost, jako često u našem društvu, jeste da se protiv ljudi koji podignu svoj glas, da tako kažemo, često podnose prekršajne prijave, nekada i krivične, i u tom slučaju naši advokati su zaista do sada, imamo 6 oslobađajućih presuda, još dosta postupaka je u toku, i za sada, eto, mi smo se opredelili za jedan način u kojem smo uspešni i stručni, ajde tako da kažemo, ali sa druge strane ono što je nama važno jeste da gradimo kapacitete ne samo organizacije civilnog društva, da mogu dalje da nastave sami da se bore, dakle njih obučavamo, ali obučavamo i
predstavnike lokalne samouprave. Dakle, oni su jedni od ključnih aktera i u budućnosti, ukoliko budu imali dovoljno znanja, kapacitete, edukacije, oni će jednostavno donositi odluke na način na kojim se poštuje i prati, da tako kažemo, osluškuje javni interes. Ono što je suštine, na čemu zapravo počiva naš rad, jeste da važno je da ste upoznati sa pravima. Važno je da znate koje imate prava, naravno, važno je da znate koje imate obaveze i, uslovno rečeno, važno je znati pravila igre. A pravila igre su sadržana u propisima. I u tom smislu je potrebno zaista nekada, gotovo uvek, prema našem mišljenju, pokušati i tim institucionalnim putem. Ono što ja želim da naglasim i što ljudima često nije jasno, smatraju da ne mogu da ulaze u takve postupke, jeste da upravni postupak, na primjer, to je inspekcijski nadzor, je jedan postupak koji je prilagođen ne samo stručnim licima, dakle u oblasti prava, to je postupak koji je prilagođen svima. On je namenjen običnim građanima, da tako kažemo pravnim laicima, i jednostavno nije, uopšte se ne očekuje neko visoko znanje i tumačenje propisa kako biste vi učestvovali u tim postupcima. Nažalost, ono što u praksi sa čim se mi srećemo jeste da postupajući organ na sve moguće načine pokuša da oteža zapravo ostvarivanje tih prava. I sad, ja bih volela da dam, recimo, jedan primjer zašto mi insistiramo na tom institucionalnom uključivanju. Recimo, zamislite da ste saznali da će da se gradi jedna fabrika pored, na primjer, silosa. I to jednostavno neće, smatrate da to nije moguće, da ne može ni u planskom dokumentu i tako dalje i tako dalje. I jednostavno smatrate da to tako ne treba. Vi možete da napišete dopis, na primjer, i da se obratite svim institucijama u ovoj zemlji, ali niko nije dužan da vam odgovori. Tačno je, vi ćete napraviti određen pritisak, ali sa druge strane imate poseban postupak u kojem se možete uključiti. Dakle, ukoliko imate, recimo, radi se procena uticaja za tu fabriku, to je pravo mesto i vreme gde ćete vi izneti te primedbe. I sad organ će morati vama da odgovori. On mora, nije važno, desit će se naravno da on odgovori vrlo nemušto i, da tako kažemo, skraćeno, ali on jednostavno na neki način mora da prizna vaše postojanje i da na neki način se osvrne na ono što ste vi rekli. Pa makar to bilo i kratko. I to je zapravo jedan od ciljeva našeg aktivizma. Dakle, mi smo imali do sada preko 300 učesnika, u prethodne dve godine preko 300 učesnika na našim obukama, kako organizacija civilnog društva, tako i predstavnika lokalne samouprave. Mi često obučavamo građane konkretno za postupke procena uticaja i strateške procena uticaja. Obučavamo im bukvalno od formalnih aspekata, dakle šta su njihova prava, šta mogu da rade, šta ne mogu da rade na javnoj raspravi, šta se očekuje od njih, i takođe i u materijalnom smislu kada govorimo o određenim tumačenjima propisa. I ono čim bih završila sa tim ciljevima jeste zapravo taj neophodan pritisak na institucije. To je jedan od naših ciljeva. Dakle, pritisak na institucije da poštuju i postupaju u skladu sa zakonom. Ono što je suština jeste da ukoliko onaj ko ne krši propise ne bude sankcionisan, to je naravno pretpostavka korupcije, ali sa druge strane ne postoji mogućnost da vi mobilišete veliki broj ljudi ukoliko su ti ljudi svesni da osoba jednostavno neće biti kažnjena, i onda će oni imati neku svest da jednostavno ništa ne može da se uradi, pa zašto bismo se mi uključivali uopšte? I to je nešto sa čime se, ali hajde to da pričamo u preprekama, ali zapravo to je nešto sa čime se, pretpostavljam, svako od nas u svom radu zaista susreće kada želi onako da mobiliše veći broj ljudi. Ono što je naš neki uspeh jeste da smo 70.000 potpisa sakupili za 7 dana i naravno svesni smo ograničavajućih faktora skupljanja potpisa elektronskim putem, ali sa druge strane to je bio pravi trenutak i pravi primer kako je to jedan dodatak institucionalnoj borbi koju rodio plodom. Dakle, mi smo svakako išli institucionalnim putem, slali smo dopise, obraćali smo se i Narodnoj skupštini i određenim poslaničkim grupama i predsedniku Republike, ali u trenutku kada je trebalo da potpiše zakon, da odluči da li će da potpiše, tako da jednostavno
Poenta je ono što i Dragana rekla, a sa čime se u potpunosti slažem, jedno bez drugog ne ide. I to je ono sa čime bih ovaj uvodni deo završila. Hvala puno. Hvala Kristina, ja se potpuno slažem da je institucionalna borba izuzetno važna i da su institucije jedno važno mjesto borbe koje ne treba prosto propustiti da budu okupirane, nego upravo treba insistirati na tome da ona treba da služe svim građanima. Sada ću pozvati da nam se predstavi Nikola Arsenić iz pokreta Kreni promijeni. Ovaj pokret je najprepoznatljiviji po svojim izuzetno popularnim peticijama, od kojih su neke, dosta njih je vezano i za životnu sredinu. Spomenut ću peticiju Rešenje za zagađenje vazduha, koja ima 57.800 potpisa. Peticija protiv Rio Tinta ima čak 132.303 potpisa. A spomenula sam već i ovu uspešnu peticiju za povlačenje zakona o vodama. Nikola, izvoli. Pa prvo, hvala Olga, ni sam ne znam te brojke na pamet, tako da hvala ti na podsjećanju. Prvo, veliko mi je zadovoljstvo što sam danas ovdje i hvala također svim ljudima koji su danas sa nama i slušaju nas. Pa ja ću početi jednom anegdotom da kada su mi prvi put pitali da se pridružim Kreni promeni organizaciji i kako su mi onako usput objasnili kao ma to su neke peticije, to se onako organizuje online sa kupljenjem potpisa, ja sam onako opsovao par puta i rekao da je to najveća glupost za koju sam čuo i da neću da imam nikakve veze sa tim. Tako da to je moje prvo susretanje sa Kreni promeni, međutim ispostavilo se da je to bila jedna od mojih loših procena u životu i da je u stvari neka ideja koja se krije iza svega toga totalno drugačija i onako šira slika kada se posmatra je puno, puno, puno veća. I počet ću od toga nekako da Kreni promeni bilo koju inicijativu koju započinjemo, i one koje su vezane za zaštitu životne sredine i one koje su vezane za korupciju, za pravosuđe uopšte, imaju neka tri noseća stuba. Prvi stub je, kao i kod većine nas ovde kada slušamo, to je pravna nauka i pravo uopšte, i tu imamo veliku pomoć Udruženja zaštite ustavnosti i zakonitosti, advokata i pravnika iz tog udruženja koji nam pomažu i svakodnevno smo sa njima u kontaktu oko pravnih razjašnjenja koje uvek postoje. Drugi stup je onaj koji je možda i najvažniji, a to su ljudi, i to predstavlja u stvari onako i srce i dušu Kreni promeni i u stvari smisao tih potpisa, da svaka peticija koja se pokrene na Kreni promeni, ta peticija na kraju predstavlja onako jedno jako oružje i u vidu legitimiteta određenog broja ljudi koji oni daju toj petici, inicijativi uopšte, i u vidu toga što svako od nas po Ustavu ima pravo da podnosi peticije i te peticije obavezuju državni organ u kome se one podnose da odgovore na tu peticiju. I to je nešto čime se mi vodimo i svaki državni organ je odgovorio na peticije koje smo podnosili do sada i to predstavlja jedan sistem koji očigledno radi za sada. Takođe, treći stup jeste ono što zovemo mediji i medijska kampanja koju uključujemo u svaku inicijativu, i ta medijska kampanja često daje onaj zamajac koji najviše boli predstavnike donosioca odluka iz prostog razloga, ako imamo u vidu na koji način funkcionišu i kako uopšte počiva ovaj sistem, u stvari ili sa onim velikim ne u zagradi pre sistem, ali neophodni su na mediji. Takođe imamo neka dva koncepta po kojima radimo, gde je kombinovan online aktivizam, koji mi zovemo online aktivizam, i taj offline aktivizam. Online aktivizam jeste vezan upravo za sakupljanje online potpisa. Ti potpisi jesu važni, posebno ako imamo u vidu da je Kreni promeni deo te open mreže koja obuhvata ogroman broj organizacija u celom svetu. Tu su organizacije Move On iz Amerike, The Click iz Rumunije, Hang, Kampakt, mnoge organizacije iz različitih zemalja Evrope i sveta koje se bore na različite načine sa, onako, oni vole sami to da kažu na zajedničkim sastancima, sa deficitom demokratije u svojim zemljama, da ne budu previše oštri, ali eto tako. I na taj način obuhvata taj online aktivizam. I nismo mi to izmislili, prosto to je nešto što u Srbiji, čini mi se, tek dobija onako neki oblik upravo preko Kreni promeni, jer mi to pokušavamo barem da radimo na neki sistemski način i da na taj način prosto objasnimo ljudima da treba da imaju poverenje u peticiju, u pokretanje tih inicijativa. Drugi taj koncept koji volimo da istaknemo jeste offline aktivizam, jer peticija je onako najčešće samo prvi korak koji je potreban da bi
se otvorila bilo koja inicijativa i da bi se započela bilo koja inicijativa. Taj drugi korak je uvek vezan sa aktiviranjem ljudi, sa organizovanjem zajednice. Tu imamo sreću da imamo izvršnu direktorku Marinu, koja je predavač na Harvardovom kursu društvenog organizovanja, profesora Maršala Ganca, i ona je usadila taj neki koncept društvenog organizovanja profesora Ganca koji mi primenjujemo u Srbiji. Prosto imamo već mrežu naših aktivista po celoj zemlji i ta mreža aktivista nam puno pomaže kada želimo da pokrećemo određene inicijative na republičkom nivou, kao što je recimo među poslednjima upravo ta koju je Olga i pomenula, to je inicijativa Rio Tinto Marš sa Drine. I na te načine prosto pokušavamo da utičemo na zajednicu i da nekako beležimo neke pozitivne promene. Iza svega toga je ona šira slika koja se ne vidi toliko, a to je u stvari osnaživanje ljudi da samostalno pokreću inicijative, i to je nešto na čemu puno radimo u poslednje vreme, imajući u vidu da prosto ta baza koja postoji u Kreni promeni od online potpisa, kada ljudi pristanu da ostave svoju mail adresu i da dobijaju različite informacije od nas, jeste baza koja već sada obuhvata oko 13% punoletnog stanovništva, što je izuzetno uticajno, imajući u vidu Srbiju kao zemlju i koliko uopšte stanovništva ima pristup internetu, da to nije baš toliki broj. I to je nešto što nama daje određenu snagu u ovom trenutku, ali i to da, evo, malo pre sam baš gledao, nisu ažurirali sajt programeri, ali imamo preko milion potpisa ukupno sve na svim našim peticijama, što je poprilično veliki broj, impresivan broj za ovako malu zemlju. I kada sve to pogledam, Kreni promeni je prilično onako atipična organizacija koja je sastavljena, gde imamo i dva programera koja su prilično aktivni na svim našim okupljanjima, onako i na protestima, vjerojatno su i najglasniji, što je zanimljivo, jer ljudi vole da kažu da su programeri onako malo tiše, ali nisu, tu su sa nama uvek. I na kraju krajeva svaki naš dan se svodi na to prosto buđenje nade kod ljudi, nadu koju je Reri probudio pokretajući peticiju koja je bila vezana za upravo zakon o vodama koji je povučen, nadu koju su ljudi videli pre toga, pre nego što je Reri uopšte pokrenuo tu inicijativu, u sjajnim ljudima iz Slovenije koji su u Sloveniji uspeli da zaustave taj zakon. I kada smo bili gosti kod tih ljudi pre par nedelja, razgovarali smo sa sjajnim devojkama koji su pokrenuli tu inicijativu, koji su na naše pitanje, pa kako ste, šta vas je motivisalo da to uradite, prva među jednakima koja onako tamo vodi sve to iz prikrajka je rekla da nju najmanje interesuje životna sredina i ekologija, ali da je njena obaveza bila da sačuvaju reke. I to je prilično jaka poruka koja pokazuje, i kada smo im rekli da su oni motivisali ljude da potpisuju tu peticiju, jer kad je Reri pokrenuo tu peticiju preko Kreni promeni, mi smo dobili ogroman broj mailova gde su nam ljudi pisali da nadu vide upravo u inicijativi koja je zaustavljena u Sloveniji. To je očigledno da se ta nada često onako širi kao neka pandemija. Eto, da govorimo o toj pandemiji nade, možda je bolje nego o koroni. Ali eto, to je nešto što mi pokušavamo da probudimo u različitim sferama. Imamo i primer parka na Banovom brdu. Nakon pobede za očuvanje tog parka na Banovom brdu, to je onako malo manje poznata inicijativa, ali koja svima nama Kreni promeni verovatno najdrža, jer je bila jedna od prvih koje smo pokretali, ali prosto očuvanje tog parka je imalo epilog da je nakon toga pokrenuto još 15 inicijativa, gde su nam se javili ljudi iz Čačka koji su želeli da sačuvaju zelenu površinu u Čačku, gde su se javljali ljudi iz različitih delova Beograda, Valjeva, Užica, gde su različitim delovima Srbije prosto želeli da brane svoje zelene površine od bahatih investitora, i sve je to predstavljalo neki motiv za sve nas da nastavimo se bavimo. I to je nešto što ja volim da kažem da predstavlja onako najjači deo Kreni promeni, a to su svi ti ljudi koji su se snažili da pokreću inicijative preko nas, da kasnije pobeđuju tim inicijativama i da prosto u saradnji sa nama ponude ljudima da postoji taj neki koncept koji se ne svodi samo na ono paradiranje po televizijama i kukanje kako ne znamo šta ćemo sutra, kako sve je ovde loše, sve je najgore, i činjenica da je loše, ali činjenica da je i do nas, da li će biti bolje. Tako da mi volimo da kažemo da merljiv cilj, jasna strategija i pravna nauka jesu neki put koji nas vode do nekog progresa, i to je nešto čemu mi težimo. Tako da je to ukratko. Hvala puno, Nikola. Zaista nam treba ta nada koju vi budite, a mislim da je budite time što tako, mislim, kroz te peticije zaista pogađate pravo u metu i pravi zahtev postavite. Nije, dakle, baš onako kako treba, tako da mislim da ljudi to onda i prepoznaju, jasno im je da to i može da ima neki uticaj.
Sada ću pozvati našu petu učesnicu, Ivu Marković iz inicijative Pravo na vodu. Inicijativa Pravo na vodu već godinama se bori za zaštitu vode kao javnog dobra. Organizovali su brojne akcije, tribine i proteste tokom godina, bore se na terenu konstantno protiv mini hidroelektrana, blokiraju radove, podržavaju lokalne inicijative. Učestvovali su u organizaciji protesta Ekološki ustanak u aprilu i sada u septembru ovih velikih protesta. Nadavno su organizovali koncert Darka Rundeka, Pevamo u glas rekama za spas, za odbranu reka u Kraljevu, koje su ugrožene mini hidroelektranama. A videla sam i da će sutra biti neki koncert, koncert Antonije Batinić i Gabriela Prusine za spas reke Stepenice. Izvoli, Ivo. Dobar dan svima. Čini mi se da dosta vas već poznajem. Lepo si me predstavila, ne bih ni ja bolje. Da, sutra će biti koncert. Juče je bio ogroman problem oko kamenoloma, tako da smo juče bili na terenu ceo dan. I u nedelju ćemo otići u Vrnjačku Banju da podržimo tamošnju grupu koja se bori protiv eksploatacije, odnosno te prekomerne, kada kažemo prekomerno, onda treba nam neka referenca, jel? Ali svakako eksploatacije koja je sušila izvorišta u Vrnjačkoj Banji, koja inače na svom grbu ima, grada ima izvorišta. Dakle, naš cilj je dvojak, u smislu da se s jedne strane založemo za zaštitu vodnih dobara od zagađenja, dakle od uništavanja u tom smislu i ekosistema koji su vezani za vode i zagađivanja generalno velikih vodotokova, otpadnim vodama i svim ostalim. Međutim, sa druge strane, zalažemo se takođe i za ostvarivanje prava, odnosno dostupnost pitke vode svakom stanovniku Srbije, dakle usvajanje ideje da je voda u stvari ljudsko pravo. Mi se tu sad na različite prosto strane rastrzavamo da postignemo da sagledamo sve te probleme, radimo istraživanja. Jedno od njih je, na primjer, u Zrenjaninu, odnosno Zrenjaninskoj fabrici vode, koje zapravo, kada biste sad taj problem sagledali, dakle, voda je takva, nije problem u vodi, problem je prosto u sistemu, odnosno u tome da ta fabrika vode je čak u nekom periodu funkcionisala mimo zakona, da su tu nekih 12 vladajućih struktura, koliko smo mi izbrojali, su obećavali različite rješenja. Dakle, bilo je tu nekoliko projekata koji su potpisivani, krediti uzimani i tako dalje. Dakle, tu je u stvari opet jedna priča o tragičnom neplaniranju i o takođe korupciji. I onda nekako nama kroz taj, zašto taj primjer baš nam je važan, zato što on neko pokazuje da možete se baviti prirodom i zaštitom životne sredine jako profesionalno, jako dobro u svom nekom nekoj svojoj oblasti, da li su u pitanju zaštita riba, ptica, zaštićenih nekih područja ili ekosistema, dakle, ali zapravo opet se vraćamo na ono što je, vraćamo se o brni okreni na to da to jesu političko, odnosno strateška pitanja kako mi uopšte rukovodimo našom i državom i svim ostalim. I tu bih još izdvojila takođe te male hidroelektrane, zato što su one isto jedan paradigmatični slučaj gde sve stvari koje ne valjaju prosto su tu. Dakle, i loša ideja, dakle ideja da uopšte od malih potoka pokušavate da proizvodite struju i da to nazovete energetskom tranzicijom ka obnovljivim izvorima energije, preko toga da imate otvorenu korupciju, preko toga da imate subvencije javni novac koji je očigledno, dakle, vrlo loš isplaniran budžet, odnosno ta sredstva koja idu investitorima malih hidroelektrana, preko zagađenja, odnosno uništavanja tih ekosistema,
do onoga što nama kao pravo na vodu najvažnije u stvari, da, mislim, sve nam je važno, ali, ali ono što, što, što prvo vidite kad odete na teren su zajednice koje su u stvari oštećene time. Dakle, to su ljudi koji uglavnom u ruralnim područjima, koji žive od tih reka i potoka, koji ih koriste za, i na, za napajanje stoke i za svoje neke male useve. I to su ljudi koji su uglavnom i stariji i svakako sistemski prosto ostavljeni na cedilu u državi svejedno, dakle i bez udara malih hidroelektrana, i onda njima tako jedno oduzimanje dakle, prava na pristup toj vodi zapravo čini još veću nepravdu. I to je ono zašto se mi u stvari, dakle, protiv čega se i borimo. To je ono što se negde zove environmental justice, ovaj, da kažemo pravda, borba za pravednost u životnoj sredini, ovaj, nema baš adekvatan prevod, ali pošto radimo sa ljudima, onda nužno dolazimo u te široke saradnje koje si ti, Olga, ovaj, pomenula. Dakle, naša misija već duže vremena jeste da okupimo što više organizacije koje se bave životnom sredinom, i smatramo da apsolutno je Srbiji neophodno da ima širi ekološki front sa vrlo različitim akterima, dakle, koji se bave ne znam, i pravnim stvarima i nekim direktnim akcijama, i koji imaju svojim vrlo različitim oblastima, dakle, neku ekspertizu ili nemaju ekspertizu, dakle, svako je to dobrodošao. Ali ono što nama fali u poređenju da kažem sa nekim drugim zemljama i u okruženju i šire u Evropi, jeste taj jedan zeleni glas koji bi se čuo nezavisno od toga ko je na vlasti, ko je u opoziciji, šta se dešava. Dakle, neko ko može da iznese politizaciju ekologije, i to je ovaj... Meni je zanimljivo zato što je nakon tih velikih skupova kada se dese, onda idu reakcije vlasti, i onda sad Zorana Mihajlović kaže jao, evo, dešava se politizacija ekologije, a mi u organizaciji ovako konačno, kao, to je dobra stvar. Dakle, to jeste svakako političko pitanje, s tim smo, čini mi se, kao društvo dosta već raščistili i razumemo, dakle, da to jeste, ne znači ćemo ići na izbore, ali znači da se na političkim pozicijama donose odluke kako će izgledati naša životna sredina. Mi se trudimo, dakle, da pomažemo što više organizacija, i zaista smo pretrpani. Ja verujem, svi ovdje koji smo pričali, da dnevno dobijaju po 5 minimum nekih poziva da negde gori, da se nešto dešava, da moraju da dođu, da im je potrebna pomoć. I iz tog razloga mislim da to takođe treba da postoji nekako, da se strukturiše ta mreža podrške koja bi u takvim situacijama funkcionisala. Dakle, da opet ne idemo na neku bilateralnu sada komunikaciju, saradnju, nego, dakle, da imamo nešto što čemu možete da se obratite, i što može makar, dakle, evo, videli smo juče na primjeru kamenoloma, odnosno blokade puta blizu Paraćina, dakle, makar može da dovede do veće vidljivosti, i da na taj način pokuša da zaštiti ljude koji su tamo direktno na terenu u ozbiljnoj nevolji. Dakle, juče su im pisali i krivične prijave. Tako da u tom smislu naš rad, ja mogu da pričam ispred Prava na vodu, mogu da pričam oko organizacije i tih velikih skupova, mogu da pričam ispred organizacije političku ekologiju Polekol. Dakle, mislim da nam je zapravo zajednički cilj da imamo prosto nešto da će biti održivo kao ekološki pokret, i tako sam i razumela ovaj panel, izvini, sad možda ti menjam malo koncept, Olga, ali mislim da je potrebno na tom načinu malo apstrahovati situaciju, pričati o ekološkom aktivizmu, šta on zapravo znači za, dakle, ne samo individualno ovako u našim organizacijama, nego šta on znači za naše celo društvo. Meni se pokazalo da našom regionalnom saradnjom, dakle, u okviru Odbranimo rijeke, odnosno reke Balkana, vidimo da dakle, takva jedna tema, odbrana reka,
je donela jedan, da kažem, napravila ogroman iskorak u odnosu na, na primjer, nekakve međunacionalne netrpeljivosti i ostalo. Dakle, tu su ljudi koji inače ne bi sedali za istim stolom. A dakle, njih je spojila ta borba za javno dobro. I ono što je meni jako zanimljivo, da su zapravo vrlo brzo osvestili da su te priče iste, dakle, ljudi iz cijelog regiona, da ljudima u državama isto, dakle, isto prete. Čak smo imali isti jedan pandan kontra mitingu koji organizuje inače fabrika za izradu delova za male hidroelektrane, i izvela autobusima svoje radnike u Sarajevu da protestuju protiv našeg skupa. Mi smo to doživjeli u Jošaničkoj banji, dakle, nakon čega je, su mediji izveštavali da je lokalna zajednica podeljena, pošto ima i ovih protiv i ima i ovih za. Nisam sigurna da imamo dovoljno vremena, ali ajde da otvorimo malo te teme, šta radimo kao ekološki pokret, pošto je jedno biti organizacija, jedno biti inicijativa, a mislim da se sada nameće to pitanje šta sa pokretom, šta bi trebalo tu raditi da bude bolji i da bude inkluzivniji i da bude održiviji. Pa važno, to je upravo, mislim, meni bila namjera sa ovim trećim krugom, možda malo drugačije formulisano, ali šta treba uraditi, koji su to koraci da se poboljša ta borba za životnu sredinu. A sad što se tiče vremena, da, malo smo probili vreme, tako da predlažem da spojimo onda ova dva pitanja i da onda svako od vas proba da odgovori prvo na ovaj prvi deo koji se tiče izazova i problema sa kojima ste se suočavali, pa onda i na ovo pitanje koje je Iva postavila u nekih do 10 minuta prilike. Pa idemo opet ceo krug, dakle, Tijana, pa Dragana i tako dalje. Znači, da krećemo sa drugim i trećim krugom spojeno. Slušajući i ostale, da kažemo, sagovornike, definitivno svi mi radimo dosta zajedno i sa građanima i generalno svimi koji živimo ovde. U zadnje vrijeme pokušavamo na razne načine nekako da to zovemo pameti, ili kako već to da nazovem, institucije, to jest ljude koji rade tamo i ljude koji rade u državi, ne bi li se i oni osvestili da je ovo pitanje koje se tiče svih nas. Znači, nije samo da smo mi neki ekoaktivisti tamo koji žele lepu prirodu, da i ne znam, da im je plavo nebo, beli oblaci, kako god to da nazovemo, već prosto je to pitanje zdrava životna sredina koja pogađa i njih, a logično i nas, znači sve nas, nisu oni izdvojeni. E sad, ako pričamo o najvećim izazovima što se tiče aktivizma, mislim, Iva je spomenula da je prosto različito, jedno je biti organizacija, drugo je pokret, inicijativa, drugo je, da kažemo, ja sam samo neki ekoaktivista, ali prosto nisam ni u jednoj organizaciji, udruženju i nigde, nego se zalažem za životnu sredinu i trudim se da doprinesem na neki svoj način. Mislim da su najveći izazovi s kojima se susreće i MIS, a verujem i svi, ajde da krenemo, ako od dobre strane su to što se mi dosta udružujemo, bilo da je pokret, bilo da su inicijative, bilo da su organizacije. I kad je neko pitanje i hoćemo nešto da promijeni, kao što je, na primjer, zakon o vodama, pa ide sad zakon o prirodi, procena uticaja, prostorni plan Republike Srbije, nekako smo mi svi, to jest makar većina, udruženi. Oni koji dele iste vrijednosti, a iste vrijednosti su upravo to, zdravije životne sredine, jedne od, naravno, mi se nekako udružujemo i pokušavamo svako na svoj način da nekako doprinese, da to izađe u javnost, da se glas o tome čuje, i pokušavamo na svoje načine da doprinesemo, to jest da sprečimo negativan efekat ili da sprečimo tu neku posljedicu koja može da nastane ukoliko se pogrešan zakon donese. I to će da utiče, naravno, na sve nas. Tako da, s jedne strane je dobro što kad dođe do tako nekih stvari,
svi se nekako aktivistički bavimo time. Ok, svi radimo organizacijama, mi smo u nekom pokretu, inicijativama, ali nigde nama ne piše u opisu posla, izučavajte ove zakone, bavite se ovim, kad god nešto nastane, gledajte šta rade lokalne samouprave, pratite njihove aktivnosti, uključujte građane, to nigde ne piše. To je nešto što mi radimo aktivistički. U suštini želimo da i druge uključimo, da tako nešto rade i da podignemo njihovu svest da je to važno za njih. Jer koliko god je njihovo pravo da učestvuju u donošenju odluka, ja mislim da trenutno stanje je da oni treba prvo da se aktiviraju za tako nešto, da budu aktivni, da je to ekoaktivizam ili kako ćemo to da nazovemo, nije važno. Ali možda oni znaju da to mogu da rade, ali jako čest slučaj u praksi je da se jako mali broj ljudi ko nije iz te oblasti i ko se ne razume u to, time i ne bavi. Nekoliko puta su organizovane, to jest organizacije i pokreti su se udružili, između ostalog to su bili i Reri, mislim da je bilo i Pravo na vodu ili Polyekol, i organizovali smo nekoliko, da kažemo, rasprava. Mislim da je bilo prostorni plan Republike Srbije da je to bila tema, umjesto države, da kažemo, mi smo to nekako organizovali, ne bili smo podelili stručno mišljenje građanima ili javnosti, ne bili smo čuli opet s druge strane njihovo mišljenje. Znači, to je jedna po meni vrsta aktivizma, što je dobra stvar, ali opet s druge strane izazov taj koliko će nakon toga stići zaista dopisa ili komentara na zakon, koliko će zaista na kraju stići nekih predloga, koliko su ti predlozi relevantni. I to je nešto što je izazov, zato što mi možemo da pošaljemo, ne znam, i stotine nekih predloga od kojih može samo 5 da bude realno. I to je nešto što mislim da je svima onako malo škripi, ali upravo to treba da radimo na tome i da to prevaziđemo. S druge strane, postoji i taj problem dosta ljudi aktivno online. I ok, potpisuju peticiju i zalažu se za nešto. I eto, 70.000 potpisa smo mi skupili za zakon o vodama i sve to sjajno. I to je postiglo. Mi smo postigli određeni rezultat trenutno. Ali s druge strane, da li će tih 70.000 ljudi da izađe sutradan ako bi se organizovao neki protest ili nešto i da podrži, ajmo sad ono što smo potpisali online, ajmo sad da se skupimo i podržimo i da zaista pokažemo da to nećemo ili da hoćemo neku izmenu. Znači, dobro je što se budi, dobro je što imamo makar i taj online aktivizam, jer toga ranije nije bilo i toga je sve više i više i tako se nekako podiže svest. Ali s druge strane, još uvek čini mi se da nam nedostaje taj live aktivizam, ako mogu da kažem. Ima ga u malim, onako, sporadično, možda kažem, mi smo imali 300 nekih mini akcija gde su učestvovali mladi, okupili se da nešto rade, bili su i ovi protesti i u avgustu, pardon, i u aprilu i sad u septembru i tu je bio veliki broj ljudi, da, ali opet kažem, jako je, čini mi se malo teže naterati ljude da stvarno nešto krenu i da rade i da je to jedan od izazova, a s druge strane i pasivnost države u smislu kad god se nešto pošalje ili se pokušava da se ostvari dijalog sa državom, nekako tu izostaje sad ta saradnja. I to je ono na čemu, na primjer, i mladi istraživači u zadnje vrijeme pokušavaju da rade, da upravo poboljšaju taj dijalog sa institucijama, ne bi li se donele određene promjene. To ne radimo mi sami, to radimo u saradnji i sa drugim organizacijama, inicijativama, pokretima i građanima, tako da je to možda trenutno jedan od većih izazova, to je konkretno ta saradnja sa institucijama, jer opet mislim da mi možemo i treba da budemo aktivni i da se bunimo i da se borimo za svoja prava, ali nedostaje i odgovor institucije u smislu to nekog sistemskog rješenja, a ne, na primjer, izjava koju oni daju na kontu protesta, kakav je, da li je validan ili nije. To je da kažemo što se tiče tih nekih izazova, prevazilazimo ih tako što se eto trudimo da uspostavimo bolji dijalog, da pripremimo i organizacije na neki vid komunikacije sa njima, dajemo im određene obuke, sad i podržavamo organizacije
da mogu da organizuju treninge za javno zagovaranje, za komunikaciju, ne bili ih osnažili, podigli kapacitete da oni mogu sutradan da komuniciraju sa institucijama. Delimično to radimo i sa građanima, samo nam ove godine to nije bilo u fokusu, ali ako pričamo budućnosti, to jest kako vidimo budućnost pokreta ili šta je bilo pitanje, šta smatramo da je budućnost ekoaktivizma u Srbiji i najvažniji dalji koraci za borbu, definitivno mislim da aktivizam sve jači i masovniji, to sigurno i to se vidi. I postaje sve snažniji i uticajniji. Koraci su mali, neki su vidljivi, neki nisu vidljivi. Borba traje jako dugo i to je ono što možda može da koči, da demotiviše određene ljude, da prestanu da se bave aktivizmom, ekoaktivizmom ili zašto se ne bave ekoaktivizmom. Ali s druge strane, rešenje i pozitivan odgovor će doći i promjena će doći. I ja stvarno mislim da je potrebno vreme, ali mi treba da budemo jako uporni i da budemo složni i ne smemo da odustajemo. Pre svega ne smemo da kažemo, da se pomerimo sa tim ako neko, ne znam, hoće da izgradi mini hidrocentralu u našem kraju ili hoće da izgradi fabriku, mi ne smemo da kažemo baš nas briga. Znači, imamo pravo da se bunimo ako to nama šteti i ne treba da odustajemo, jer to ranije nismo radili. Ranije se nismo borili za to, možda ne na ovakav vidljiv način, sad smo počeli i to donosi određene rezultate u smislu što je država primetila da se mi bunimo. I sada ona daje neke svoje reakcije, kakve god da su. To neće trajati zadugo, na kraju će oni morati da urade ono što je pravilno, kad tak. Tako da mislim da će rezultat doći i da je ovo nešto, to jest da je ovo jedan deo na kome ne smemo da odustanemo, to jest jedno polje, i da će u Srbiji narednih godina biti još više ekoaktivista i da će ekoaktivizam dobiti na značaju, to je definitivno. Tako da na kraju možda i ovdje bude neka zelena stranka velika koja će se poprilično pitati o mnogim stvarima, što o institucijama, što i ovako. Tako da samo treba da ostanemo složni, trebaju drugi da shvate da je ovo pitanje važno pitanje, naravno možda nije ekonomsko pitanje, ali isto jako važno, jer džaba sve ako mi ne možemo, na primjer, da otvorimo prozor noću, ne možemo da otvorimo prozor preko dana, zato što nam ulaze razni toksini, ulaze razna zagađenja ako nešto gori pored nas, na primjer neka deponija, ili recimo ja sam sada u Boru, isto posle ovoga treba da pričam na nekom panelu gde isto zagađen vazduh i gde građani prosto ne dišu određeni kvalitet vazduha, to jest ne udišu. Tako da ne treba odustati, ja stvarno mislim da će se sve srediti, samo je potrebno vreme i da se svi nekako združimo i da guramo ovu državu da ide u pravom smeru, a ne u pogrešno. Hvala Tijana, zaista spomenula si ti i Kristina ranije, možda još neko, to strpljenje i tu dugu borbu i tu upornost, koliko je potrebno vreme da se neke stvari promene. I zaista treba se podsjećati konstantno na to i ne izgubiti tu motivaciju zbog toga što trenutno možda nije sve rešeno vrlo brzo. Jer zaista čini mi se da ljudi ponekad očekuju neka brza rešenja koja jednostavno nije moguće sve rješiti tako brzo. I zaista je jako bitno ostati istrajan. A opet nadam se da je, što se tiče svega što radite, da pozovete ljude da se uključe i da ih osnažite, da ste zadovoljni odzivom, jer zaista svaka ta osoba koja dođe kod vas odlazi sa nekom novom svešću o značaju tih problema i toga kako može da doprinese. Tako da, da. Samo dodam, mi smo imali prošle godine kampanju, ekološku kampanju u okviru našeg jednog projekta gde je preko 100 građana podelilo sa nama lokalne probleme koji se tiču zaštite životne sredine. Na taj način su oni se delimično aktivirali i želeli da nešto promene u svojoj okolini, što je stvarno super. I mi smo se tu trudili da u stvari prenesemo taj problem u javnost. Deo, ja mislim, akcije bilo i išli smo i sa TV ekipom na određene lokacije, a samim tim jedan od rezultata te kampanje je što nam se javila jedna mlada devojka
koja je sama želela da organizuje akcije čišćenja u Beogradu. Tako da smo mi, na primjer, sa njom, mi smo im pomogli, na 6 lokacija smo u jednom danu imali akcije čišćenja, a sve to, zahvaljujući tome što je ona htjela da bude aktivna i prepoznala je da hoće i nešto da uradi, da promeni, i ja mislim da je to sjajno. I što više takvih budemo imali inicijativa, i svakako ovo što Iva radi sa Žaklinom i ove, da kažemo, prave borbe, ima ih sve više. Delimično, možda ni to nije dobro ako ih imamo toliko, u smislu da imamo mnogo problema, ali s druge strane mi ih prepoznajemo i hoćemo da ih rešimo, a to je ono što je ključno. Nismo okrenuli glavu na drugu stranu. Ne bih više. Bravo, svaka čast. Dragana, sada ste vi na redu ponovno. Mm-hmm. Pa evo, vidimo se, jel tako? Da. Pa negdje kad sam razmišljala o izazovima na ovom našem trogodišnjem putu, pa evo ja sam ih svrstala u neke tri grupe, ekološko i političko osvješćivanje ljudi. To je jedan jako veliki izazov generalno, ja mislim. Zatim drugi su vezani izazovi za napade koji su dolazili od strane interesnih grupacija oko uprave nacionalnog parka i te političko-partijske strukture, jel, koja drži pod kontrolom ovo javno preduzeće. I treća grupa je zapravo izazova vezanih za ćutanje stručnih, kompetentnih ljudi u institucijama i organizacijama. Znači, sve su ovo izazovi na bazi našeg iskustva koje imamo, jel tako, u ovog trogodišnjeg rada konkretno. E sada, mislim, mi u nekoliko decenija unazad imamo na delu jedan kontinuirani proces i primitivizacije i dekulturalizacije i kriminalizacije društva. Imamo jednu moralnu eroziju i prosto jedno političko zaglupljivanje ljudi koju sprovodi politički establishment. I taj neki poremećen sistem vrednosti i moralna erozija su doveli do toga da su ljudi potpuno dezorijentisani i podloženi raznim manipulacijama. E sad, svi ovi negativni procesi kao rezultat imaju apatiju, veliko beznađe, defetizam i potpunu jednu regresiju građanske svesti koja je počela da se stvara početkom 2000. godine. E sad, u tim i takvim uslovima je jako teško zadobiti poverenje građana i još teže pokrenuti ih na aktivizam, mislim ovaj realni, pravi, jel tako, aktivizam, i na to neko društveno angažovano delovanje za zajednički interes, sa idejom da oni mogu zapravo da utiču na promjene u društvu, u svom okruženju, mislim za početak. Jel? E sad, ono što je probudilo građane jeste atak na ono što je posljednje ostalo da se uništi, porobi, pokrade, a to su prirodna dobra, resursi, to je životna sredina. Ali bukvalno je naglasak na ovom pojmu životna, znači dakle život, oličen u vodi, vazduhu, zemlji, šumi. I kad je sve to napadnuto na našim pragovima, aj tako da kažem, onda smo se probudili i pobunili. E to je taj neki lokalni, autentični, ekološki, građanski aktivizam koji je pokrenuo ljude. Nije ih pokrenulo to što mi imamo 1000 ekoloških nevladinih organizacija, u Novom Sadu ih ima 170 recimo. Znači, kako su se uvećavali ekološki problemi, tako su i bujale ekološke organizacije, ali to nije pokrenulo rešavanje problema, nego bukvalno to kad su problemi došli na naš prag u smislu ugrožavanja elementarnih uslova života. E to je vratilo veru u moć nas građana da utičemo na svoj život i odluke zapravo u svojoj zajednici. Ljudi su prosto postali motivisani da daju svoj doprinos promjenama na lokalnom nivou, upravo u odbrani, jel tako, reka, šuma, zemlje, vazduha, svojih blokovskih površina, parkova. E dakle, to su ti neki zajednički interesi i javna prirodna dobra u čiju zaštitu ljudi žele zapravo da pokažu i da ostvare svoju suverenost. I zato poručuju glasno i bučno donosiocima odluka da mi se pitamo, ne pristajemo više na otimanje i reka i šuma i tako dalje. E sada, ta neka druga vrsta izazova je vezana za orkestrirane napade, recimo na naš pokret, i pre svega na eksponirane pojedince u javnosti. Na mene su napadi započeti prošle godine, jeli, i to je bilo baš onako orkestrirano preko režimskih medija, portala itd. I taj osnovni narativ u napadima je da smo strani plaćenici, izdajnici, neznalice, lažni ekolozi, Đilasovci i slično, jeli.
I sad ti napadi su potom se prešli tako sa medija tih režimskih na društvene mreže, no hvala Bogu sad su oni malo utihnuli, ali svrha namera ti je bila da mi budemo zastrašeni i da odustanemo. Naravno da mi nismo niti se zastrašili niti odustali. E sad, još jedan izazov koji smo mi prepoznali je vrlo prisutan, a to je ćutanje ljudi iz stručnih institucija i organizacija. Mislim, meni je zastrašujuća ta njihova pasivnost i još više mi je zastrašujuća servilnost prema zahtjevima investitora, uzurpatora, jel tako, životne sredine i prirode. Menja se i to polako, puževim korakom, ima časnih izuzetaka, hvala Bogu, ali dalje su to ljudi iz struke, ali dalje ljudi iz struke koji po defaultu snagom svoje stručne misli bi trebalo da prednjače zapravo u zaštiti životne sredine i prirode, a oni su u dubokoj zoni komfora, pasivni, zastrašeni ili korumpirani ili jednostavno servilni prema zahtjevima investitora i kapitala. E, posljedica toga su te partokratske, tako ustrojene institucije, razorene, dominacija neznanja, bahatosti, servilnost prema vlasnicima kapitala i tim političkim centrima moći, i zato donosioci odluka postaju zapravo lobisti kapitala, zaštitnici privatnih interesa, a ne javnih interesa. E sad, to su ti izazovi, međutim šta, želimo i planiramo da radimo na isti način i dalje, jel tako, bez obzira na sve izazove, probleme i tako dalje. Nas u operativnom timu ima oko 10. To su jedan Dušan, drugi Dušan, Goran, Nikola, Staša i tako dalje, da ih ne nabrajam sve moji drugari iz ove ekološke borbe. Mi smo postavili neke ciljeve koje želimo da ostvarimo ili bar da vidimo da su počeli suštinski da se ostvaruju. E sad, osnovni cilj je zaista da se promeni praksa upravljanja šumama, da se zaustavi komercijalna seča šuma, da se uvede ekosistemsko upravljanje šumama u zaštićenim područjima prirode, da se poveća površina pod prvim stepenom zaštite na Fruškoj gori, da se poveća površina zaštićenih područja prirode u Srbiji. To je sve moguće ako se promeni postojeća zakonska regulativa koja ne reguliše sve ovo dobro ili loše reguliše zapravo, i što je dodatno jako, jako bitno, promjene su moguće ako institucije nadzora budu radile profesionalno i nezavisno, a sve više naravno da budu van domašaja korupcije i trgovine uticajem. E, to je u suštini svrha ekološkog aktivizma kako ga ja, mislim, doživljavam i vidim i živim. Dakle, izmjena javnih politika i praksi, u ovom slučaju ovih relevantnih, jel tako, i zakona. E sada, mi u pravni proces imamo, mi imamo ongoing, što bi rekli, 10 pravnih procesa vezanih za inspekcijske nadzore, za privredne prestupe. Imamo tu jednu jaku krivičnu prijavu protiv državnog službenika iz Uprave za šume i njegove ekipe. Tako da to sve mi moramo da pratimo i guramo kako bismo došli do epiloga, do sankcionisanja prosto, kažnjavanja počinilaca raznih tih nezakonitih dela. I to je jedan mukotrpan proces zaista i traži i upornost i energiju. A naravno, naš terenski rad, šumske akcije su nešto što se podrazumeva za nas branitelje šuma. I ja mislim i drugari sa kojima radimo da je potreban širi front. Iva je to već spomenula, zajednička platforma delovanja, jer prosto promjene se moraju dešavati u sistemu nadležnih institucija i donosilaca odluka. A mi sa našim aktivizmom vršimo pritisak na te institucije da donesu odluke u zajedničkom interesu, je tako? Da štite javna dobra, u osnovi čega su zapravo i elementarna ljudska prava. I naravno, osim kritike, mi dajemo i konstruktivne predloge. E sad, ovo ne možemo sami i niko zaista ne može sam. Zato je u Srbiji formiran širi front i formira se nadalje, ili ekološka platforma sa više ekoloških udruženja, pokreta, stručnih nevladinih organizacija koje onda zajedno aktivno radimo, jel tako, na predlaganju izmjena, recimo, Zakona o zaštiti prirode, na primjer. A paralelno snažno zagovaramo učešće javnosti i lokalne zajednice u procesu donošenja odluka od važnosti za njihovu životnu sredinu. Mislim, naš Ustav, član 74 ili Evropska arhivska konvencija, to nedvosmisleno regulišu pravo građana
građana na zdravu životnu sredinu, pravo na informacije o pitanjima životne sredine, pravo na pravnu zaštitu u vezi sa pitanjima. Tako da naš aktivizam, mi zapravo praktično pokazujemo to zagovaranje i pokazujemo na delu da ne pristajemo na mrtva slova na papiru i na neke puke deklaracije. U posljednjih nekoliko mjeseci ono što primećujemo, to su fingirano, su se otvorile ili pojačale neke teme, dileme na relaciji građansko, političko, stranačko i tako dalje. E sad, mi u pokretu od početka smo zaista vrlo eksplicitno smo se izjasnili i komunicirali sa našim članovima, pratiocima, da je bavljanje ekološkim temama političko pitanje. Dakle, ne samo u smislu polisisa, već u smislu klasičnog shvatanja politike, i da je sasvim u redu baviti se ekološkim političkim temama i kao pokret, to jest kao organizacija civilnog društva, i kao politička stranka ili kao pojedinac, prosto nezavisno od svih organizacija. Ali primećujemo zaista da nije lako to ljudima da prihvate, ni emotivno, a ni kognitivno. Naročito u ovoj društvenoj klimi koja se stvara propagandom režimskih medija sa onim prepoznatljivim, agresivnim narativom, ali na svu sreću ja mislim da se i to polako menja. E sad, da bi ekološka borba bila uspešnija, potrebno je da se u javnosti apsolvira lažni taj dualitet, ekološko-političko, a također je i potrebno okupljenje oko zajedničkih platformi. Bilo da su to, kažem, platforme organizacije civilnog društva, bilo da su stranačko-zelene, levo-demokratske ili kako god, jel, ko šta preferira, ja preferiram naravno zeleno-levo-demokratske. Potrebno je mnogo jače buđenje akademske zajednice. Potreban je glas te intelektualne elite, kompetentnih ljudi u institucijama. Ja mislim da njihov glas može da bude veliki zamajac, jer tu sede ljudi zapravo koji potpisuju neka akta, neke dozvole, saglasnosti, studije uticaja i tako dalje. E sad, ta zona komfora u kojoj su se oni povukli, ti kompetentni ljudi u institucijama, je zona iz koje oni zapravo posmatraju eskalaciju uništavanja prirodnih dobara i eskalaciju enormnog i prosto mahnitog bogaćenja pojedinaca i grupacija. E, to stanje je zaista neodrživo i ja zaista gajim nadu, evo ja sam neki ludi optimista, ali zaista gajim nadu da naš ovaj vučni ekološki aktivizam, potpomognuti onim tihim institucionalnim mnogih drugih vrednih i aktivnih organizacija, ima i tu prosvetiteljsku ulogu, moralnog buđenja zapravo tih ćutologa u institucijama, ali i pasivnih i apatičnih slojeva našeg društva koji će, nadam se, na sljedećim izborima moći da biraju malo pametnije, odnosno da imaju pametniji izbor, pa onda i pametnije da izaberu neku demokratsku zelenu opciju, evo recimo, za početak. Hvala, Dragana, verujem u to. Moram da kažem da Tijana će morati da nas napusti, pa ću joj dati reč da se pozdravi sa svima nama. Hvala, Olga. Ja se izvinjavam, ali prosto nekako se pogodilo da u istom danu imamo dva panela, tako da ću, nažalost, morati sada da vas napustim, ali bilo mi je pravo zadovoljstvo i žao mi je što neću čuti ostatak odgovora ili ostatak razgovora sa vama, ali ispratit ću to online naknadno. Ono što bih htjela, ostavit ću moj kontakt mail u chatu, pa ako neko bude htio bilo što da pita ili za neku saradnju, slobodno neka piše, a neka poruka je za kraj, moto mladih istraživača Srbije, a to je: mislite veliko, učinite malo, pokrenite lavinu, a mislim da mi to sad već polako i radimo. Pozdrav iz Bora, pa nadam se vidimo se, čujemo nekom drugom prilikom, i živeli jako aktivisti. Pozdrav! Da, još jedna stvar, pošto ne vjerujem da ćemo imati puno vremena za diskusiju, najbolje ako imate neko pitanje kad vam se javi da zapišete u chatu, pa onda učesnici mogu po volji da odgovore koje je već na redu. Evo, recimo, konkretno ima jedno pitanje vezano za Rio Tinto i šta se sa tim dešava, pa kogod je od vas sljedeći na redu i osjeća da bih htjela da odgovori ili htjela na ovo pitanje, možete. Hristina, ti si sad tvoje red. Da, pa ja svakako isto želim da odgovorim na to pitanje i naravno svako drugo na koje budemo mogli da damo odgovor.
Ono što bih ja izdvojila, da se opet ne ponavljam previše, jer apsolutno sam saglasna sa svim što su moje prethodne sagovornice rekle, zapravo, ajde sa neke institucionalne strane, posmatrano, najveća dva izazova koja bih ja izdvojila jesu dužina trajanja procesa. Dakle, to, procesi su jako dugi, sada ću objasniti na što konkretno mislim. I sa druge strane, potpuno nepoverenje društva u institucije. Dakle, to nepoverenje je potpuno razumljivo, je li tako? Toga smo svi svesni. Ali sa druge strane, to naravno ne znači da treba u potpunosti odustati. Sada, mi smo se pre svega fokusirali na jedan cilj za koji smo svesni da je dugoročan. Dakle, svesni smo da je potrebno puno vremena, čak bih se usudila da kažem jako puno vremena da se on ostvari. I u tom smislu mi smo se naoružali s strpljenjem. Kada govorimo o nekim pravnim postupcima, recimo, ukoliko vi pokrenete neki upravni spor, dakle, odete pred upravni sud, ono što vi možete očekivati jeste da će postupak trajati minimum 2 godine. Šta to znači? Evo primjer. Recimo, mi pratimo projekat izgradnje fabrike guma u Zrenjani. Imamo trenutno pred upravnim sudom, čini mi se, preko 15 postupaka, dakle to su neke nezakonite građevinske dozvole, bar ih mi smatramo nezakonitim, i ono što je suština jeste da je investitor već realizovao gotovo sve te projekte. Dakle, ukoliko vi čekate 2 godine, a tu ne računamo tih 2 godine i upravni postupak, koji isto traje, dakle minimum nekih 3 do 6 mjeseci, kada su u pitanju građevinske dozvole, njima se žuri zato što žalba na građevinsku dozvolu odlaže izvršenje, pa oni ne mogu da grade i onda u tom smislu taj upravni postupak traje dosta kraće, recimo, nego procena uticaja. E sada, šta je tu suština? Suština je šta ćemo da radimo u trenutku kada, na primjer, upravni sud sutradan utvrdi, a mi se nadamo da hoće, da su te dozvole bile nezakonite. Dakle, investitor je već sprovodio projekat, investitor već sagradio, možda dobio i upotrebnu dozvolu, tako? I šta ćemo onda? Hoćemo da ih rušimo? Po našem zakonu trebalo bi da ih rušimo. Dakle, ako je nešto nezakonito sagrađeno, po zakonima Republike Srbije mora da se ukloni ta gradnja. Ono što mi smatramo jeste da je malo verovatno da će tako nešto se desiti. Da li mi zbog toga treba da odustanemo i ne idemo pred upravni sud? Apsolutno ne smatramo to, jer bitno je da se utvrdi da je neko nezakonito radio. Pa kakve god dalje posljedice na koje mi jel te ne možemo da utičemo, bile. Dakle, ono što je do nas, ono što je bitno, jeste, i tu se vraćamo na onaj princip o kojem je govorila i Dragana malo pre, dakle, moraju se kazniti na ovaj ili onaj način počinio. Mora se ukazati, ljudi, ovo je pogrešno, ovako ne može da se radi. Pa recimo i u smislu upravljanja pravne prakse, ako gledamo čisto pravno posmatrano. Dakle, jako je važno praviti pravnu praksu. Jako je važno, recimo, mi smo sa gondolom prvu presudu dobili pred upravnim sudom gde je zapravo priznata aktivna legitimacija udruženju građana. Zašto je to bitno? Aktivna legitimacija zvuči kao neki apstraktan pojam, ali šta to zapravo znači? To znači da vi možete da osporavate odluku određenu koja se odnosi, dakle, koja utiče na interese koje vi zastupate. Bilo to interesi, recimo, na primjer, ako govorimo o životnoj sredini, na zdravu životnu sredinu. Dakle, vi možete da idete pred sud i da kažete ova odluka nije zakonita, mi smatramo da nije zakonita, utiče na interese tako što narušava naše pravo na zdravu životnu sredinu i iz tog razloga potrebno je poništiti takvu odluku. I to je sada mnogo olakšano i što više bude bilo prakse u tom smislu, bit će lakše dalje i udruženjima da se opredele, da krenu ja u tom smislu, u tom pravcu, a mi ih naravno podržavamo koliko god to možemo. I sada ja bih tu voljela da se osvrnem i na još jednu stvar koja čini mi se nije pomenuta, a nepravedno je zapostavljena i šta se a velika je prepreka. Ono sa čime se mi suočavamo u posljednje vreme jeste zapravo da ne razumemo da povlačenje ili investitora ili nekih vršioca javnih funkcija nije odustajanje. Dakle, to je samo jedna populologija, demagogija koja se servira javnom mnjenju. Dakle, najjednostavnije rečeno, hajde da pravnički gledamo, dokle god nije neki propis van pravnog sistema, nije gotov. Evo, ja bih to volila da objasnim na što mislim konkretno u primjerima. Dakle, recimo, evo, ako smo već pomenuli gondolu, ni za gondolu nije gotov.
Dakle, mi imamo planski osnov, mi imamo PDR. Dokle god postoji plan detaljne regulacije koji dozvoljava izgradnju kabinske žičare, nije gotovo. Jednostavno, postoji osnov da se sagradi gondola. Oni su izmenili lokacijske uslove. Dakle, mi ne, uopšte se ne zavaravamo da su oni odustali od te ideje. I sutra dan ja tako to pokušam. Opet mi ćemo opet da osporavamo. Ali jednostavno, to je, zato je govorim, to je dugotrajna borba. I traje će, verovatno, još dugo. Takođe, isto recimo za Makiš. Šta je tu suština? Dakle, povukao se investitor, rečeno je gotovo, svi su se obradovali, gotovo je, nema više, neće biti izgradnje velikog stambenog kompleksa, ali PDR je usvojen i dalje stoji. I dokle god on postoji, bilo koji drugi investitor, nema veze što se ovaj povukao, može da dođe na njegovo mesto i da kaže ja imam planinski osnov, hajde sad da vi meni izdajte građevinsku dozvolu da ja gradim po njemu. To je jednostavno tako. Takođe, pretpostavljam da ste svi upoznati sa situacijom oko obustavljanja izgradnje Kolubare B termoelektrane. Ona je obustavljena na jedan posve nesvakidašnji način, a to je jednim neformalnim pismom koji je ministarka Zorana Mihajlović uputila direktoru Miloradu Grčiću. I sada u tom pismu, onako poprilično se poziva na jel, međunarodne propise, nije moguće dalje da se gradi Kolubara B, to su se dogovorili na nekom internom sastanku sa predsjednikom Republike koji uopšte nije nadležan za odlučivanje o postojanju ili nepostojanju i građenju novih elektroenergetskih kapaciteta. I vi dobijete protest rudara, dobijete protest sindikata, gde se kaže, pa dobro, ne može se tek tako otkazati, mi smo zavisni uglju, mora to malo sporije, malo ta energetska tranzicija, nije to baš toliko važno koliko je važno očuvanje radnih mesta, što je svakako ne može se zanemariti, naravno. I u tom smislu vi stvorite sliku u javnosti da je obustavljena izgradnja. I onda mi pre nedelju dana dobijemo informaciju da nije obustavljena. Dakle, svi su u zabludi da je obustavljena, ali do trenutka dok vi ne obustavite postupak izrade prostornog plana područja posebne namene za izgradnju Kolubare B, ono to nije gotovo. Može svako, to je samo, da tako kažemo, pauzirano. Hajde, to bi bila neka najprikladnija reč za tu situaciju. Pauzirano do trenutka dok se neko diskreciono ne odluči da li hoće ili neće da nastavi sa realizacijom tog projekta. I to je ono što je jako važno da ne upadnemo u takvu zamku i da razumemo da mora da se isteraju stvari do kraja. Jednostavno, isto je bilo recimo, sada razmišljam i za Baru Revu, dakle i tu je isto, postoji dalje privremena građevinska dozvola. Dokle god postoji privremena građevinska dozvola, to što je recimo zamjenik gradonačelnika rekao da neće istovarivati, sutradan može neko na njegovom mestu da kaže, pa mislim, nije to moja nadležnost, jel tako, ja ne mogu time se bavim, ako ljudi imaju privremenu građevinsku dozvolu, mogu i da istovaruju žutu, nije ni važno. Tako to je onako problematično sa dosta aspekta. Ono je na što bih se dodatno osvrnula, što je Tijana pomenula i što je zaista važno kada govorimo o ciljevima u budućnosti, jeste to udruživanje isto nevladinih organizacija na nekom stručnom nivou. Mi smo to imali recimo za prostorni plan Republike Srbije. To je dakle jedan ogroman dokument, mi smo dobili jako malo vremena, Iva je učestvovala u tome. Dakle, i po meni je to jedan dobar primjer kako smo se mi podelili. Dakle, postupak izgleda tako da smo se svaka organizacija se podelila za ono, preuzela na sebe da izradi komentare za onaj deo u kojem je najstručnija. I u tom smislu svako se fokusirao na određene aspekte i mi smo te komentare izložili javnosti putem Boschovog sajta i njihove platforme i za sada ne znamo, nažalost, još budući da izveštaj o javnom uvidu nije još dostupan, nije sastavljen. Mi još ne znamo koliki je odziv ljudi bio, da li smo uspjeli da mobilišemo veći broj ljudi, znaćemo kasnije, ali recimo mi smo u prošlosti već to uspjeli. Mi smo recimo sa Beogradskom otvorenom školom isto organizovali jednu vrstu, kao što je Tijena rekla, shadow public consultation, to se tako prilike naziva, neke u senci paralelnih zapravo javnih konsultacija za plan kvaliteta vazduha u Beogradu.
I zaista smo imali dobre rezultate kada govorimo o tome kakvi su komentari stizali. Pre 5 godina kada je usvojen prethodni plan, bilo je 0 komentara. Zamislite za jedan plan kvaliteta vazduha, dakle vam je vazduh izuzetno zagađen u Beogradu već prethodnih 6 godina i vi ne dobijete ni jedan komentar na plan koji uređuje način na koji ćete se baviti ovim pitanjem, koji je to suštinskog značaja, bar sa našeg stanovišta. I nakon naših, da tako kažemo, upoznavanja, pre svega informisanja javnosti i što da ne mobilizacije na određene načine, mi smo uspeli da, to jest ljudi su se angažovali i 36, čini mi se, primedbi koji su izuzetno stručne bile. Dakle, što je Dijana rekla, nisu neke beznačajne primedbe, već su zaista bile smislene primedbe i svih i 36 primedbi na koje izrađivač plana morao da odgovori. Da kaže neću da usvojim, ali mora da obrazloži iz kog razloga usvoji određene i dalje smatramo da je to taj zakon, taj plan kvaliteta vazduha je nezakonito usvojen. Izvini, ako mogu ovdje samo da dodam, čini mi se da je tu ne treba kriviti samo građane, to nisu aktivni ne prate, jer zaista je teško, to sam spomenula i prošli put na onom razgovoru koji smo imali, teško je ući u tu birokratiju, proučiti te zakone, zahteva vreme. Tako da mislim da ste vi tu dobro učinili što ste pokušali da pojasnite, da izvojite one glavne tačke, da nekako prosto to bude nekako više prilagođeno građanima. I ne znam, znam da sam došla do nekog dokumenta, mislim baš na stranici Boša, gde je bilo onako vrlo pojašnjeno, dakle nisam morala sad da čitam sve to, ceo taj zakon i ne znam da se sama snalazim u tome. Tako da je to vrlo, vrlo bitno nekako ipak približiti građanima. Jer i to nam je negdje iskreno da vam kažem, to nam je i najteže. Jer kako, nam je to kao jasno, a onda kada razmislimo i zato mi često u našoj organizaciji pitamo nepravnike da nam da pročitaju, da kažu da li je njima to jasno i da li smo dovoljno pojasnili ljudima, jer ono, kako mi to vidimo zapravo tu birokratiju, to je jedan od dodatnih načina na koji se obeshrabruje učešće građana. Dakle, jednostavno, ukoliko vi stavite dokument od 500 strana na kojim realno piše od značajnih 50, vi ste obeshrabrili dobar deo ljudi da uopšte ulazi u taj dokument, čita ga i ozbiljnije istražuje. Jednostavno, to je tako i to su mehanizmi koji koriste različiti i investitori i, nažalost, državni organi za obeshrabrivanje učešća javnosti. I sad, recimo, meni se dopalo ovo što je Nikola rekao za tu pandemiju nade, zapravo mi se baš dopada izraz. To jeste suština i možda to jeste nešto na čemu treba da radimo. Mi smo, recimo, što je meni onako sad upečatljivo, mi smo pre nedelju dana čini mi se izbacili jedan video gde smo nabrali u prethodne 4 godine šta smo sve učinili. I sad, bila je uopšte debata o tome da li to uraditi, da li ne treba uraditi. I na kraju smo se odlučili za taj korak, dakle, Rerin je objavio taj snimak, tako kažemo, video, da bi se hvalio. Rerin je objavio to da bi motivisao ljude, da im kažemo može tako, može, vidite da je uspeh na institucionalna borba, nemojte da odustajete, samo budite uporni. Dakle, to je nešto na čemu mi insistiramo i ono sa čim bih završila jeste zapravo edukacija, edukacija i edukacija. Što više znamo o svojim pravima, to ćemo lakše i bolje moći da ih iskoristimo u budućnosti. I vola bih da odgovorim na pitanje, ako mogu. Olga, ili imam vremena ili hoćeš kasnije da odgovorim? Dva minuta. Dovoljno mi je. Vezam za Rio Tinto, dakle, samo sekund da proverim što je, dakle, kao neko koji iz Loznice, interesuje me stav svih učesnika Rio Tinto, što se tiče pravnog dela, Rio Tinto je trenutno dobio rešenje kojim se određuje obim i sadržaj studije. Šta to znači? Znači da su oni u fazi izrade studije. Ceo postupak dostavljanja mišljenja, dostavljeno je jako puno mišljenja, čini mi se oko 50-ak, što građana, što udruženja. I ono što je tu važno jeste da postoje prema našem stanovištu određene nezakonitosti, kako u samom postupku, tako u donošenju tog rešenja, tako i u sadržaju rešenja. I iz tog razloga mi smo izjavili žalbu na predmetno rešenje, trenutno se postupa po njoj.
I ono što je još isto važno, eto su te, da kao kažemo, drugog aspekta vezano za prostorni plan, jeste da se, oni su izrađeni prostorni plan područja posebne namene, međutim, pristupilo se izmenama tog prostornog plana, naravno javnost nije obaveštena u kom obimu se menja, ali budući da se menja i odluka o izradi strateške procene utjecaja, odnosno izveštaj se menja o strateškoj proceni utjecaja, to se ne radi uvek. To se radi samo ukoliko su izmene toliko obima intenziteta da mora da se radi ponovo da se procenje utjecaj na životnu sredinu. I u tom smislu mi dalje nismo upoznati sa time šta nose te izmene, ali je nekako neodgovorno pristupati izradi projekta bez prethodno završene izrade prostornog plana područja posebne namene kao nekog višeg planskog dokumenta koji zapravo predstavlja osnov za... tako da eto, to je negde u dva minuta neki odgovor čisto što se faze postupka u kojoj se nalazi projekat. Hvala Hrisina na odgovoru na ovo pitanje. Ti si dala tu pravnu stranu. Sada neko bi mogao, Nikola ili Iva, da odgovori na ovo da li je država i dalje pristom stavu, ako jeste, šta dalje? Država jeste pristom stavu i bit će. Šta dalje? Pa ono što jeste dalje jeste ono, pored ove pravne borbe koju je Hrisina navela i koja sigurno mora postoji, pored toga jeste i ono na terenu, a to je da kada se bilo šta organizuje u Loznici, a svi moramo budemo u Loznici. Mi smo i bili prošli put u Loznici i bit ćemo svakog narednog puta. U svakodnevnom smo kontaktu i sa Zlatkom i sa Marijanom i sa mnogim drugim ljudima koji su lokalci, koji su prosto na tom zemljištu koje Rio Tinto pokušava da otkupi, koji se stvarno na jedan neverovatan način bore da to i ostane njihova zemlja. I ja ću se nadovezati sa tim na naredni, možda i problem koji je Hrisina već navela, to sigurno jeste koliko su dugotrajni procesi, koliko to sve dugo traje kada govorimo o pravnim regulativama, ali sa druge strane, koje su posljedice onoga što jesu te nekompetencija ljudi koji donose odluke o stvarima o kojima se, evo mi ovde bavimo po pitanju životne sredine, ali možemo govorimo o bilo kojoj drugoj sferi, jer u velikoj većini stvari kojima se kreni promeni bavim i se suočavamo sa tim da su odluke takve da često zvuči nerealno kada uopšte pokušavamo to da analiziramo. I kada govorimo, meni je posebno bilo zanimljivo kada govorimo o zaštiti životne sredine, da Irena Vujović je završila Megatrend, čini mi se, ekonomski fakultet, kod, čini mi se, Zorane Mihajlović, koja je sad profesor na tom Megatrendu. I to mi je bilo nevjerovatno interesantno. I onda mi je zanimljivo da Irena Vujović trenutno treba da donese bilo kakvu odluku ili da se uopšte bavi pitanjem zaštite životne sredine, recimo po pitanju Rio Tinta, koji je projekat koji će imati uticaj na narednih 10 generacija. Znači ne na jednu generaciju, nego na narednih 10 generacija. I onda možemo sada da govorimo o primjeru koji organizacija koja sa nama sarađuje, između ostalog i po pitanju Rio Tinta, to je organizacija The Click iz Rumunije, koja je uspela da se odbrani od sličnog projekta koji je pitanje Raša Montane. To je planina, jedan predeo u Rumuniji koji su uspeli da odbrane od rudnika, koji tu je trebalo da se eksploatiše zlato. To je čak bio veći rudnik od Rio Tinta po površini. Epilog toga je da sada imamo da u toku je sudski spor između države Rumunije i firme, to jest kompanije koja je pokušala tu da otvori rudnik, i taj sudski spor preti da Rumuni plate kaznu u iznosu od 2,7% GDP-a države. I sada zamislite da država Rumunija, a moguće da će izgubiti taj spor zbog skršenja međunarodnih sporazuma, to znači da će narod, prostim jezikom, eto, ljudi, građani će morati da plate nekompetenciju donosioca odluka 2,7% GDP-a koji su mogli da budu uloženi u kulturu, obrazovanje, nauku i razvoj, istraživanje i razvoj, čemu god možemo sada da govorimo šta je najbolje da se ta sredstva ulože. I meni je to bio neverovatan podatak. Ili da govorimo o slučaju DuPont, mislim, u Americi, gde je bilo, koliko je smrti bilo potrebno da bi se došlo do toga da uopšte počnu da se bave istraživanjem uticaja na zdravlje ljudi određene hemijske supstance. To je nešto što sigurno obeshrabruje ljude, ali mislim opet da je odgovornost toga koliko su ljudi uključeni u procesu pre svega na nama, mislim, i na organizacijama i na političkim akterima i na donosiocima odluka, i da to jeste tako, da ukoliko imate donosioce odluka koje rade protiv toga, to jeste problem za sve nas, ali često se
pronalazi još jedan problem, a to je kada imate političke aktere koji onako u skladu sa istraživanjem javnog mnjenja oblače zelene plašteve i onda se predstavljaju kao, ne znam, borci za ekologiju i zaštitu životne sredine, a bez ikakvog smisla i konkretnih koraka koji mogu da dovedu do određenog rešavanja problema. I kada imate ljude koji su decenijama unazad na 30 različitih načina obeshrabljeni na taj način da oni sada 50.000 ljudi godišnje napusti ovu zemlju, kada imate te podatke, to znači da ti ljudi više ne žele da im bilo ko ubija nadu ili da bilo ko ubija to u što oni veruju, a to je u ovom slučaju ogroman deo stanovništva stvarno veruje i pronalazi tu priliku da se bori kroz pitanje životne sredine. Kada imate ljude koji se pojave u javnosti i obećavaju kule i gradove i kako će, ne znam, do Uskrsa će, do jeseni, do ne znam kada će da se rešavaju različita pitanja, i kada se to ne dogodi, vi ubijete nadu u još jednom delu ljudi. I to je nešto što ima dugoročne posledice. I to je nešto što, čini mi se, akteri shvataju toliko olako da se na televizijama obećavaju različite stvari, a što ima toliko duboke posledice kod svih ljudi, jer kada odete u Valjevo, kada odete u selo Lukavac, gde su trenutno istražne radnje po pitanju kompanije Eurolitium, te se takođe traže i jadarita, sada nisu uspeli da nađu, ali našli su bor, i kada pitate te ljude, oni kažu, ali šta ćemo mi da radimo tamo, Rio Tinto je pokupovao svu zemlju ljudima u Loznici, šta ćemo mi od Valjeva? I to je nešto što je njih obeshrabrilo da oni nastavi. Sad sreće je da ti ljudi su uspeli da pronađu neki smisao i oni se bore sada na milion jedan način. To je naravno potpuno drugačija situacija pravno i de facto je potpuno drugačija situacija, trenutno i proces je na dugom nivou, ali to je nešto što predstavlja enorman problem sada kako ti ljudi da se motivišu da nastave da se bore. I mislim da zbog toga prosto nekako, to je nešto što me plaši kada govorimo i o zelenim politikama, da zelene politike kada se realizuju na pogrešan način mogu da imaju negativan uticaj po sve ljude. Ja iskreno ne razlikujem, mislim, razlikujem naravno teoretski, ali kada govorimo de facto, meni je nebitno da se bavim zelenom politikom, pitanju korupcije, pitanju pravosuđa ili bilo kojim drugim pitanjem, ukoliko će to pitanje da probudi određen deo ljudi sa onim dugoročnim i širim ciljem. Iako smatram da je izuzetno važno da postoje ljudi koji se bore u oblasti životne sredine, da je to sigurno trenutno jedna od najvažnijih stvari u Srbiji. Ali prosto, ako postavimo stvari tako da svaka odluka koja se donosi može da ima posledice koje će osetiti naredne 3, 4, 5 generacije, 10 generacije, to su odluke koje prosto ljudi i mi moramo da sprečimo. Ali naša je odgovornost koliko će ljudi da budu probuđeni. Ja zato volim da kažem da se mi u Kreni promeni suočavamo sa nekim, da kažem, problemom, ali problemom u tom smislu da ljudi stvarno često percipiraju kao, eto, po onaj petici ljudi se istruše i misle da su nešto uradili. Ljudi ne misle da su nešto uradili tada. I mi komuniciramo sa tim ljudima putem mailova i pitamo ih za mišljenje. Tražimo da oni kažu šta žele da se pokreću. I mi dobijamo preko 700 mailova na sedmično, da imamo poseban tim volontera koji se bavi samo odgovaranjem na mailove da bismo uspeli da čujemo. I to su ideje. Tih 700 mailova su ideje, pretežno. To su ideje, sugestije, kritike, načini da se poboljšamo. I to su ljudi koji prosto pronalaze sebe u nečemu što su videli. Da li kod Kreni promeni ili kod bilo kog drugog aktera, to je potpuno nebitno. Nebitno je uopšte kako se zove organizacija kada razgovaramo o tome. I zato mislim da prosto kada ohrabrimo čoveka, da prosto onaj epilog koji tada može da usledi jeste upravo to što sam i rekao, ta stvarno pandemija nade i to da će se inicijative, ljudi, pokreti, udruživati, da će se rađati prvo ljudi koji će želiti da ustanu za onaj najmanji problem, koji će okupiti neke komšije, koji će da brane najmanje zelenu površinu, to će se proširiti, da će se okupiti ljudi u jednom gradu koji će, evo kao što Iva rekla, da brane sada u Vrnjačkoj Banji, to je problem izvora, gde će se okupiti ljude koji će u Loznici, da dođe cela Srbija u Loznicu ili bilo šta drugo. To su prosto načini na koji ta borba će morati da se realizuje. Ja zato kažem da, i kada sam pitao Zlatka na koji način on vidi da će moći da se reši taj problem Rio Tinta, on je rekao, lepo, popeljamo se na bageri i ne damo da krene. I to je jedan od načina koji će sigurno moći. Mi smo imali zanimljivu anegdotu i kad se branio park na Banovom brdu, gde jedan aktivista se bacio ispred bagera i ležao je tu. Nije hteo se pomeri. I to je bila nevjerovatna scena kada imate ljude koji su u roku od pola sata na 10.000 e-mail adrese poslat poziv na protest jer je neko došao i hteo na divlju gradnju,
skoro u centru Beograda, znači na Banovom brdu, da realizuje. Vi ste imali 500 ljudi koji se pojavili u roku od 15 minuta i nije dozvolilo tu gradnju, gde se jedan aktivista bacio ispred, gde je otac našeg Save stao ispred bagera i čovjek ima preko 70 godina i nije dozvolio bageru da krene. Znači imali ste tri generacije ljudi koji su stajali zajedno i branili isti cilj. Meni je to stvarno velika, velika stvar. Pitanje za Nikolu, samo da se nadovežem, Olga ili može? Da, ne mislim i to je ono što i sada govorim, potpisivanje bilo koje peticije je prvi korak i mi to ljudima uvek naglasimo. Svi ti ljudi na kraju, inicijative barem koji kreni promeni pokreće, u 99% slučajeva na kraju dobiju taj poziv na protest, poziv da se organizuju određeni performans i akcije. Epilog, recimo, potpisivanja peticije za Rio Tinto je bilo da smo imali više od, ne znam, 50 gradova performanse koji su se organizovali u isto vreme, gde smo imali 10 različitih zemalja koji su isto organizovali ti performansi, što je pokazalo da to ipak ima nekog smisla. Isto to smo mogli da vidimo i kada je pitanje studenata, da online aktivizam može da ima i tekako smisla, jer tada smo iskoristili neku inovaciju koju su naši programeri ubacili, a to je da se blokira email adresa Ministarstva prosvete tada, jer ministarstvo nije htjelo da odgovori na zahtjev za sastanak, onda su dobili 4000 zahtjeva za sastanak i odgovorili su posle 10 minuta telefonom i taj odgovor, poziv telefonom na sastanak je imao za epilog da je problem rešen. I prosto, i sam sam imao često nedoumice po pitanju peticije i to sam i na početku baš zato i rekao, da sam i sam smatrao da je to gubljenje vremena. Međutim, to je prosto nešto što predstavlja inovaciju u Srbiji. U svetu to nije inovacija, u Americi se raspravlja u Beloj kući o tome, u savetu naravno, kada ljudi podnose i online peticije koje su, ne razlikuje se da li online ili offline, jedino što se razlikuje jeste narodna inicijativa. Mi smo se kupili potpisi za narodnu inicijativu i imamo zvaničan predlog zakona koji stoji u Skupštini dalje. I prosto ljudi se nekako dovode i u zabludu često da online peticija je različita od peticije koje se skuplja na terenu. Pravno, srpski, to jest naš pravni sistem, ne poznaje razliku između online i offline peticije, poznaje razliku isključivo između narodne inicijative i peticije. Tu postoji razlika. Formalno, u svakom drugom slučaju, peticija mislim da ne pasivizira ljude, već ih čak i budi i na neki način ljudi budu informisani, posebno kada je sistem sa medijima ovakav u Srbiji, gde oni budu informisani na neki objektivni način o tome šta se dešava u zemlji i oni su prilično zahvalni na to. Toliko je meni. Hvala Nikola. Inače, ja delim taj stav, to mišljenje da što se tiče Rio Tinta, verovatno jedini način da se zapravo odbranimo od Rio Tinta jeste da se pojavimo masovno tamo i sprečimo te radove, s obzirom na to koliko su svi rešeni sa strane države, vlasti da sprovedu taj projekat za sada. Mada spominja se i neki referendum u poslednje vreme kojima također dosta brine, moram priznati, i rezultati tog referenduma. I treba. Da, volala bih da se brine. Volala bih da verujem da naši ljudi neće glasati za tako nešto i da imaju dovoljno, da kažem, zdravog razuma da ne glasaju za tako nešto, ali bojim se da u stvari zapravo nemam toliko poverenja. To je uvek pitanje ko su naši ljudi, ko smo mi i sve ostalo. Da. Ali dobro, evo Ivo, izvolim da ti ne oduzimam više vreme od tvog dela. Da, ja se izvinjam, nešto mi jako boli glava, pa sam na ivici snage. Za Rio Tinto sam samo htjela da razjasnimo jednu stvar. Mislim da su prethodni sagovornici otprilike odgovorili na ovo pitanje, a jako važna stvar koja se mnogo puta greši i sa strane aktivista, aktivistkinja. Dakle, Rio Tinto nije dobio nikakve ugovore sa Srbijom potpisane da bilo što eksploatiše. Oni su dobili, za sada imaju dozvole za istraživanje i tako dalje. Dakle, nama se, toliko smo internalizovali tu ideju da je gotovo, dakle, da taj proces već otišao, da mi sami, mislim ne ja, ali prosto, verovatno bi i meni moglo se desi, da se sami predajemo. Dakle, da sami kažemo, pa dobro, to je već gotovo, done deal, kao šta sad bio je, ne znam, ovo i onaj ambasador je rekao da je to gotova stvar i kao šta sad mi možemo da uradimo. To nije gotova stvar i na nama jeste i dalje apsolutna težina da na svaki način koji možemo, opet, znači, nema pogrešnog načina. Peticija, super, radimo peticije,
ali radimo i na terenu, radimo istraživanja, ali radimo i primedbe, istražujemo zakone, ali ćemo da i da se popnemo na bager. Tako da, da samo ono da ne odemo odavde danas da neko misli, evo Rio Tinto je došao i sad misle to nešto retroaktivno. Ne, dakle, ono, ne, prosto oni još uvijek nemaju, nemaju sve te dozvole i treba se boriti da ih ni ne dobiju. Vratila bi se ono na tvoje pitanje, ja sad ne znam da li ima još nekih pitanja iz publike, ali kao da zaključujemo, verujem da je malo već prošlo vreme. Nema još. Znači, mislim, ne samo to je Hristina rekla, ja se tu potpuno slažem sa njom u tom segmentu, dakle da ne možemo da odustajemo od institucija, da ne možemo da odustajemo u smislu da sad ćemo mi paralelno da pravimo neke stvari. Dakle, mnogo se pravi veliki pritisak na organizacije civilnog društva da izigravaju državu, mi to ne možemo. Dakle, ja nemam laboratoriju sad ovde u sobi koja će meni da govori kako izgledaju ne znam sada šta su nalazi o stanju vode u Dunavu ili nemam dakle mogućnost da na toliko širokom jednom nivou razmatram upravljanje prirodnim zaštićenim prirodnim dobrima. Dakle, neke stvari jesu apsolutno posao institucija i mi moramo da ih nateramo da one rade što bolje. Druga stvar, mislim za ovu opet sa druge strane, dakle, moramo da znamo da naše institucije su prosto tako zaista okupirane i mi smo radili istraživanje da u Srbiji, dakle, za vreme samo pandemije, pazite, kada imate i vanredno stanje, kada imate ljude koji ne mogu fizički, su bolesni, dakle, imate ogromne brojke ljudi koji su i po bolnicama isprečeni, ljudi koji su u izolaciji i sve ostalo. Dakle, u takvim uslovima ste imali preko 90 javnih rasprava, ranih javnih uvida i svega ostalo. Dakle, to je samo ta slika, dakle, šta su oni sve usvojili za to vreme i dalje usvajaju. Dakle, prostorni plan je još uvek da kažemo u toku, mada je prošli su ovi procesi gde su nas uključivali. Dakle, da oni stvarno ne mare za to mišljenje građana, lokalne zajednice, bilo koje zajednice, čak ni za stručnu zajednicu, dakle, da se stvari guraju kako se stigne. I onda smo tako došli do toga da imamo i taj zakon. Mi smo imali sada zakon potpuno nevezano u temu, ali u stvari jako važno, jer znamo, Dragana je pominjala koliki su pritisci na aktiviste, i ovaj zakon o unutrašnjim poslovima, koji je sada izgleda odbačen ili šta se već dogodilo sa njim. Dakle, tako je i zakon o vodama. Odjednom bio je, pa dobro, ipak nešto smo drugačije mislili, nećemo baš tako da radimo. Ali inače, zakon o vodama postoji odavno, to nije novi zakon i on ima svoje probleme i pre ovih izmena koje su pokušane lako da se provuku. I dakle, moramo nekako da razumemo da svi ti pritisci stvarno imaju svoje mesto i vrlo su dobrodošli. Dakle, kogod može s kojeg god strane da radi. Mi smo poslali primedbe, Hristina je pominjala, poslali smo gomilu primedbi baš na prostorni plan, ali zaista ovako iskreno ja se ne bih osjećala ispunjenom sada da meni neko usvoji, ne znam, jedan deo oko voda, pa sad evo ovde će se izbrisati, ne znam, nešto u prostornom planu, a da cijela politika ostane ista, da ostane, ne znam, ono, termoelektrana toliko i toliko. Dakle, mislim da tu moramo da pokažemo međusobnu solidarnost i da se koordinišemo. Dakle, super je da postoji i zajedničko pojavljivanje na terenu. Dakle, to je ono prvo osnovno ostvarivanje, u stvari poverenja među aktivistima. Ali mislim da sada već je vreme, ili meni se možda i žuri, u stvari ne znam, ali je vreme za koordinaciju. Dakle, da se dogovaramo ko šta preuzima, ko šta može da uradi, ko šta ne može da uradi. Dakle, mi smo, mislim, čini mi se stvarno svi prebukirani da bismo srljali. Dakle, kad imamo tako malo kapaciteta i resursa u odnosu na, da kažemo, neprijatelja, dakle, kada se to pogleda, to je potpuno disproporcionalno. Dakle,
ajde da onda makar koordinisano usmerimo naš trud da on ima što bolji efekat. Ovo je pitanje za Nikolu. Dobro, to je bilo. Da, samo sam htjela još nešto za ovu Rosu Montanu u Rumuniji. Dakle, tamo je država čak pokušala, mislim, zanimljiv je slučaj, to je bilo davno i se malo stvari promijenila, i kod nas su malo drugačije nego što su tad bile tamo, ali tada je morala, država izvodila vojsku na te ljude. Tako da je, dakle, oni su pokušali sve, ja ne znam kako će taj proces ići, da li će dobiti ta kompanija, iz razloga što može prosto da ono, vidi se da je država pokušala svim sredstvima, ali da se ljudi nisu dali i to bi trebalo da nam bude za nauk. Ima i drugi, meni omiljeniji iz Grčke, Jerisos, koji je obranio, isto treba bude rudnik zlata kao u Rumuniji, isto su se, oni su blokirali puteve, hteli su da im skinu bukvalno ovako vrh jedne planine i zapravo su se najviše brinuli za vodu. Najviše su se brinuli za vodu koja dolazi do njih i za podzemne vode, za svoje bunare i ostalo. Ali generalno mislim da ne smemo da zanemarimo taj neki simboličku težinu prirodnih dobara koje ona ima za ljude. Sada se, na primjer, govori o Studenici, u istoj toj okolini mnoge druge reke su bile i jesu ugrožene malim hidroelektranama, ali sada je prosto nekako osjetljivost oko Studenice kao zapravo kulturno zaštićenog područja dosta pojačana, tako da u borbama i to moramo da imamo na umu. Eto, to je to, 6 sati tačno, neću vas dalje zadržavati. Pa hvala, stvarno, eto, isteklo nam je vreme, meni je žao što ne možemo da ostanemo i duže, jer zaista vodimo vrlo sadržajan razgovor sa jako puno pitanja i problema i tema smo otvorili, ovo bi moglo da traje još satima, čini mi se, ali dobro, valjda će biti nekih prilika još da razgovaramo. Nadam se da su naši polaznici isto, da su dobili inspiraciju iz ovog razgovora, da su imali su svakako priliku da se upoznaju sa vašim iskustvima i da nauče nešto od njih. Mnogi od njih su zainteresovani za aktivizam i angažman, tako da verujem da su mnogi zainteresovani za ekoaktivizam, tako da sada znate sa kim možete da sarađujete u budućnosti. E, izvini, Olga, znači ko želi, javite mi se, treba nam pomoć. Kratki smo s ljudima, slobodno se javite. Potrebno je omasovljenje, očigledno. Dakle, hvala još jednom. Ja ću sada pređem na zatvaranje polako letnje škole. Eto, da se zahvalim sada i polaznicima što su nas sve vreme ovako pažljivo pratili i što su tako aktivno učestvovali u svim diskusijama. Dobro, za ovu sad nije bilo vremena, ali u prethodnim diskusijama zaista ste poboljšali školu na taj način svojim pitanjima i komentarima. Nadam se da vam je bilo zanimljivo. Eto, pozivam vas također da se priključite i učestvujete i dođete prvo na naše gosti na Institutu za filozofiju i društvenu teoriju. Imamo dosta bogat online program ovog semestra, a nadamo se možda sljedeće godine i uživo program. Tako da sva predavanja su javna, besplatna, dobrodošli ste. I još samo dve informacije. Poslaćemo vam uskoro upitnik, prosto da želimo da poboljšamo naredne letnje škole, pa bi nam značilo da ga svi popunite i posebno ono zadnje pitanje koje se tiče nekih predloga za poboljšanja. To bi nam zaista značilo da dobijemo taj feedback. I što se tiče sertifikata za letnju školu, njih ćemo se potruditi da vam pošaljemo što pre, nadamo se do kraja oktobra. Eto, puno vas pozdravljam i nadam se da se vidimo na institutu. Hvala još jednom. Hvala i vama.